www.snaganaroda.net Snaga naroda. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Po tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravari bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Skype adresa snaga.naroda2 361 5361 pozivni za Beograd 011. Poštovani slušalci, dobar dan, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković, sa vama sam do 14 časova uz mog tonskog snimatelja Vedrana Grbina, duha koji hoda, poslednjeg romantičara na ovom svetu. Uobičajeno petkom, moja koleginica sa Srpske televizije iz Podgorice, Ljubica Gojković. Ljubice, dobar dan. Dobar dan, Milane. Kako živiš? Dobro je, dobro je. Između dva kruga demonstracija. Da, evo nekako između demonstracija stalno ova dva mjeseca, ali dobro je. Nisam previše zadovoljna razvojem događaja, ali evo bit će prilike da popričamo sve. E, kako beše sad ide 20 i nešto na katolički Božić pravite neke demonstracije, tako je, sam dobro upamtio. Jeste, Demokratski front je odlučio da sada u nedelju u 6 sati napravi opet mirne demonstracije. To su objasnili time da jednostavno čekaju još malo da vide da li će sastanak između dijela opozicije sa Rankom Krivokapićem i Milom Đukanovićem, oni pregovori o prelaznoj vladi, da li će dati uspjeh, pa su ti njihovi protesti zamišljeni kao vid pritiska. Ako ne daju uspjeha, ti razgovori koji se očekuju naredni dan, vjerojatno u ponedeljak, onda će u srijedu imati veliki protest gdje će definitivno nastaviti sa svojim zahtjevima do osnivanja prelazne vlade. I Milo kad vidi to, te zahtjeve, on kaže šta ja više radim ovdje na vlasti, pokupi se i ode, je li tako? A nažalost Milo Đukanović je uradio ono što u njegovu maniru, mislim, na tom prethodnom sastanku, gdje je došao vjerovatno na nagovor Ranka Krivokapića sa ostatkom ove opozicije koja onako principijalno odbija da učestvuje u protestima. On je onako njima bukvalno rekao ovo je glupost. Dakle, ovo je glupost, ja sam ovdje jedini car, ovdje ja još uvijek imam kontrolu, neće biti nikakve prelazne vlade, a skoro je rekao da neće biti ni referenduma na premijerskom satu. Samo je palilo onako da lupi šakom u sto i kaže šta vi zamišljati, ja sam ovdje još uvijek glavni. Eto tako, to je apsolutno onako u njegovom maniru. Ja nekako imam utisak, dobro sad sa daljine gledam, znaš, pa ne znam stvari, ne poznajem stvari, ali stalo imam utisak da Đukanović ima neki fini prezir onako prema opoziciji i prema svima, znaš, ono kao da je, ne znam, 3 kilometra iznad njih i onako da je malo čak i gadljiv na neke razgovore s njima i sve to. Đukanović je uvijek imao prezir prema opoziciji. Ja se ne sjećam ni jednog premijerskog sata u kome nije iskoristio priliku onako da isponižava nekad grublje, a nekad manje grubo predstavnike opozicije. Posebno je to činio prema predsjedniku SNP-a Srđanu Miliću, onako koliko se ja sjećam, ali nije štedio ni Andriju Mandića i ostale. Evo sad i ove mlađe nove snage koji su nastali iz ovih, koji su došli iz ovih partija, SNP-a i da.
SNP-a i Demokratskog fronta, dakle sad je i njih nastavio da ponižava u istom maniru, dakle to samo govori o tome koliko je besmislen pokušaj dijaloga sa Đukanovićem. On je diktator, on jednostavno je navikao da vuče glavne konce u rukama, navikao je da na opoziciju gleda kao na drugorazredne političke snage koje kaskaju za njim. On je skoro rekao na premijerskom satu da se jednostavno radi o retrogradnim političkim snagama, sa čim se ne bih složila, naravno, ne bih se složila sa mnogim stvarima u njegovom nastupu, jer mislim da je licemjerno govoriti o tome, optuživati nekoga da je retrogradan zbog toga što se zalaže da ne bude, da se zaustavi proces integracije u NATO. I mislim da je on posljednji koji može da priča o retrogradnosti, s obzirom da dolazi, to je političar koji je prosto iz prošlosti, dakle 25 godina je na vlasti i zadnji je koji može da priča o bilo kako. Samo engleska kraljica duže na vlasti nego u Evropi. Na našu nesreću i žalost. Da. Šta je ovo sa ovim, kako se zove, ovde se malo zlonamerno se zezaju ljudi ovde za ovog mučenog Marovića, kaže otišao da poseti familiju, da ponovo bude s familijom. Ono. Jeste, to je ovako definitivno vijest koja je potresla cijelu Crnu Goru, vjerovatno i region i Evropu, zaista onako nakon dakle mučnog hapšenja prvo njegovog sina, pa brata, pa ćerke, čak i strine, evo sad je i on došao na red. Dakle, uhapsili su čovjeka koji je dugogodišnji ideolog, osnivač, saradnik Mila Đukanovića i Demokratske partije socijalista, koji je obavljao vrlo važne funkcije u političkom sistemu Crne Gore, tako uhapsili su ga, tako da negdje se kod naroda pojavila nada da zaista se ruši taj mit o nedodirljivosti visokih funkcionara DPS-a, da jednostavno i oni počinju da podliježu zakonu i da i oni mogu biti uhapšeni, dok se druge strane ljudi komentarišu, pa dobro, sad uhapšen je Svetozar Marović, ali šta je sa prvim čovjekom? Dakle, kada će on doći na red? Jer nije Svetozar Marović jedini lopov. Ako je jedini, onda neka ga puste. Jedan ne znači ništa. Ali interesantno je u svemu tome, dakle, to njegovo držanje koje je ovako jednostavno zadivljenje, dakle, to njegovo ćutanje na sve što se dešava njegovoj porodici, uzdržanost koju on pokazuje. Koliko sam mogla da pročitam do sada u komentaru vezanom koji je juče dao zapravo u tužilaštvu, on je rekao da ga svjedoci, saradnici lažno optužuju i da tada on nije obavljao nikakvu državnu funkciju pošto je optužen za šefa kriminalne grupe koja je podstrekivala saradnike na vršenje različitih krivičnih dijela radi sticanja materijalne dobiti, odnosno desetina miliona eura koji su nestali iz budžeta Crne Gore, konkretno iz budžeta Budve. I dakle, tome je bilo opravdanje da jednostavno tada nije imao nikakvu državnu funkciju i da to može biti neki alibi za njega. A istovremeno je rekao da svjedoci saradnici lažu u svoju korist, dakle da su svu krivicu na njega svalili. Ali svakako mislim da je ovako malo sve to tužno, uhapsili su čovjeka pred novogodišnje praznike, tako da će novu godinu provesti vratno u zatvoru. Ima jedna anegdota. Zastrašujuće. Ima jedna anegdota za kneza Miloša koja mi sad pada na pamet u vezi, dakle o njemu je anegdota koja mi pada na pamet u vezi sa hapšenjem Sveta Marovića. Kaže, kad je bio u poseti zatvoru, da obiđe zatvor, pa kaže, kako pita nekog osuđenika tamo, zašto si ovde, ovaj kaže, nevin sam, stavili su me bez veze ovde, pita drugog, ovo isto, ništa nisam radio, podmetnuli mi, okletali mi, na kraju dođe do jednog, kaže, što si ti ovde, kaže, krao sam. I zato sam ovde. A on kaže čuvarima, kaže, pustite ovog lopova napolje, ne kvari ovolike poštene ljude. E, tako i ovo ispade sve to jedini koji je krao, znaš, pusti te fore, mislim. Ali dobro, to onako simpatično zvuči. E, Ljubice, ko je ovaj, čitam, naš zajednički prijatelj je napisao na Facebooku, Bečić, kaže, gostovao na Mlađani Bečić, on ga tako zove na radio televiziji Crne Gore, kaže, iznosio mnoge stvari koje su muzika za režimske i sistemske uši. A Boško Vukićević, poznam ga jako dobro, nadam se da će i on biti tvoj gost. Vrlo rado. Ali, evo, sad je glavno pitanje, u svako doba, naravno, uvek možemo da ga uključimo, ko je taj Bečić? Ja čujem to ime nekoliko puta, ali kažem, vrlo teško je to sad razlučiti. Šta je on? Ko je on? Pre nego što samo krenem na analizu o Bečiću, moram samo da dodam nešto za Marovića, evo da ne ostanem nedorečena.
voljela bih samo da, evo, da se ne ispostavi sad da mi je žao gospodina Marovića, nemam razloga da ga žalim s obzirom na to da smatram da je on zajedno sa svojim kolegama iz partije uništio između ostalih budućnost mnogih ljudi u Crnoj Gori. I dok danas mnogi mladi ljudi su na birovu, kao što sam ja bila na birovu 5 godina, dok mnogi ljudi nemaju hleba da prehrane svoju djecu, oni su uživali u milionima eura, u raznovrsnom luksuzu i tako dalje. I nisam zadovoljna time što je uhapšen Svetozar Marović, voljela bih da jednostavno na snagu stupi zakon koji će trajno spriječiti svim funkcionerima koji su nelegalno sticali imovinu da ikada više u budućnosti učestvuju u političkim odlukama, a takvih je većina koji su vršili vlast, tvrdim, u prethodnih 10 godina. Dakle, nema od toga ništa. Ovde kod nas, pa pretpostavljeno i u Crnoj Gori, nije problem nepostojanje zakona, nego neprimenjivanje zakona. Naravno, ali ti doneseš kakav god hoćeš zakon i uopšte ga ne primenjuješ. Jer... Da, naravno, samo kažem, bojim se, a mislim da ovaj specijalni tužilac počinje da radi dobre stvari. Mislim da će sledeći na tapetu biti neki gradonačelnici iz nekih gradova u Crnoj Gori. Voljela bih da porodica Marović vrati milioni i milijarda eura koji su opljačkali u Crnoj Gori. I svaki drugi koji bude na tapeti, voljela bih takođe da se to dogodi. I mislim da su se stekli uslovi za zabranu rada DPS-a, definitivno. Mislim da postoje osnovi da se može jednostavno govoriti o tome da je DPS kriminalno udruženje, da više nema sumnje u to i da neka buduća vlast koja bude u Crnoj Gori moći će traži zabranu rada DPS-a. Ja se pitam, kako to, vidiš kako je to u Srbiji vrlo čudna stvar. Dođeš na vlast, postaviš saradnike. Onda sam hapsiš te saradnike kao lopove, a tebi ništa, iako si ih ti postavio. Nikakve odgovornosti nema. Da, nema. Taj Sveto Marović nije na livadi iz niko, nego je pulen. Jedno slika, juče sam gledao sliku Momo, Sveto Marović i Milo šetaju zajedno. Ono, još ono vre... da. Nema sumnje da Đukanović stoji iz ovoga. Ja nemam sumnje da jednostavno nemoguće da se bilo šta u Crnoj Gori odvija bez naloga pogotovo... Milo Đukanović. A pogotovo ovako krupan igrač kao što je Sveto Marović. Da, to je nemoguće. Sigurna sam da je Đukanović negdje odlučio da Marović bude prosto kolateralna šteta određenih sukoba u toj partiji ili prosto pritiska međunarodne zajednice, da mora da neka, tako da kažem, krupna riba ode. Misliš da nije moguće da je recimo Sveto uzimao, a nije prosleđivao deo? Moguće. Vrlo je moguće da je nešto radio iza leđa Đukanoviću. Pa da jednostavno Đukanović u ovom trenutku odlučio da tako više ne može, sa obzirom na to da se zna da je, ko mora da bude glavni, ili tako? Ma, normalno, pa to je tako postoji, jel, piramidalni sistem, tako opstaje. Znaš, ja i ne mislim inače da je Milo bilo šta sticao tako što je lično nešto radio, nego zna se gde se sliva lova, ko ti omogućava da radiš, njemu daješ procent, pa to tako ide, uvek bilo. Tako da ovo me nije iznenadilo, Sveto Marović kaže već mu familija tamo spužu i ovo. Stvarno ste zastrašujuće, dakle cijela porodica, nevjerovatno, ja nekako, uvijek sam njega, svi su se u Crnoj Gori, svi su u Crnoj Gori na Svetozara Marovića gledali kao na budvanskog filozofa, pamtili smo ga ovako po nekim dvosmislenim, smiješnim, metaforičnim izjavama gdje on govorio, ne znam. Ja se recimo sjećam kada je prvi put su počele da idu te oštrice ka njemu, da je optužen za milionske afere, da postoji sumnja da je učestvovao u nekim korupcionaškim aferama u Budvi. On je tada, gostujući na jednom mediju u Crnoj Gori, rekao metaforički da postoje ljudi muve i postoje ljudi pčele. Ljudi muve su oni ljudi koji idu uvijek na smeće, na otpad, a ljudi pčele su ljudi koji idu na nektar, dakle na cvijet, gdje onda preuzimaju taj nektar. I meni je to bilo jako interesantno, komentarisalo sam to na društvenim mrežama, da. Kako je našao način da opravda, dakle, svoje... Skupljenje nektara. Da. U vidu zelenih novčanica. Ja se sjećam Sveta Marovića, kad su ga pitali novinari šta je bio otac, kaže, bio Srbin. A sin, šta je, kaže, Crnogorac. A šta ste vi? Pa kaže, ja sam sin svoga oca i otac svoga sina.
Da, nevjerovatan čovjek. Nevjerovatan. To, da, on je, mada ovo je poruka i ostalima da se malo uzmu u pamet. Pretpostavljam da sad drhte i drugi. Da... Sigurno da drhte, sigurno, ali meni su nevjerovatno licemjerne priče sad koje dolaze kao navodno da su nas integracije Evropskoj uniji i NATO dovele do ovog hapšenja. Mislim da nisu presudno uticali integracije Evropske unije i NATO. Ne, ovo bi se desilo i bez toga, to nema veze, da, neki interni obračun. Evo, piše Mile, kaže, taj Marović je dno dna, da je jedini, to bi srećna zemlja bila. A šta je sa Lukšićem? Ima nekih, makar, ono, posrednih saznanja, zašto je on otišao? Lukšić je napustio partiju, baš sam jučer vidjela članak, odnosno napustio funkciju u ministarstvu vanjskih poslova, odnosno ministarstvu za evropske integracije. Jučer sam čula baš, vidjela sam članak na Inforsu, ovako, Lukšić napušta Brodku i tome. Vjerovatno da je Lukšić isto nezadovoljan tim odnosom Đukanovića prema njemu, s obzirom da po nekim mojim saznanjima znam da je Lukšić bio predmet prosto nekih kritika, da Đukanović nije imao baš najbolji odnos prema njemu zbog njegove politike u partiji. Ja ću Lukšić uvijek pamtiti po tome što je ministar za čije vrijeme smo dobili pozivnicu za NATO, ministar za čije vrijeme smo mi uveli sankcije Rusiji, i za čije vrijeme je donijeto mnogo sramnih odluka u spoljnoj politici, između kojih je i pridruživanje bombardovanju Sirije. Podsjetit ću vas da je Crna Gora prva sa Albanijom stala na stranu NATO kada su htjeli da bombarduju Siriju. Sva sreća da do toga nije došlo. Ali Lukšić je uvijek bio prepoznat po nekim, tako da kažem, samo kritičkim istupima u DPS-u. Nekako je djelovalo kao da nije apsolutni poslušnik, da ne kažem otirač Mila Đukanovića, kao što su to drugi ministri iz njegovih resora, kao što su to drugi službenici u DPS-u. Djelovao je onako uvijek kao da ima petlju da prosto iznese i neku kritiku i mislim da jednostavno više ne mogu da trpi to i da je odlučio da ide. E sad spekuliše se o tome da će on ići na neku veću funkciju u nekim međunarodnim organizacijama, ne znam koliko je to provjereno, ali svakako mislim da nije pravedno da Lukšić tek tako ode, već bi pravedno bilo da se preispita i mnoge njegove loše odluke koje je donosio u resoru, koje će konkretno nanijeti ogromnu štetu Crnoj Gori. Mićo, naš slušalac, a tvoj posebno pažljivi slušalac, pretpostavlja, kaže da pitate u stvari da li ostavka Lukšića možda nema veze sa tim da je našao neko bolje uhleblje u nekoj međunarodnoj organizaciji, jer kaže, mnogi ti reciklirani kadrovi se ohrabre, jel? Da, pa ja sad komentarišem da to vjerovatno nema veze, nego da je jednostavno uvidio da više nema prostora za njega u DPS-u i u ministarstvu da obavlja samostalno, samosvojno neku ulogu, da jednostavno nije mogao da trpi odnos Đukanovića prema njemu i da odlučio da ide. Makar ja tako mislim, jer znam da je bio izložen različitim kritikama za sve vrijeme svog mandata, da je i ranije razmišljao o tome. Da, to je interesantno, jer vidim da znaš, ovaj nagli napad savesti i hrabrosti je prosto neverovatan. Oni su zečaj, nisu oni sad, znaš, i sad čim vidiš da se neko tako ladno ostavi sve i to se teško napušta, Srbi smo, znaš kako to je, bez obzira kako se zovemo, to se kod nas teško bre napušta, ti si ministar inostranih poslova, kome se to ostavlja? Da, možda je jednostavno uvidio kako Infors ovako mudro onako šalje poruku, napušta Brodku i to, ne, možda je on uvidio da je DPS pred ozbiljnim udarima, znači afera sa Svetozarom Marovićem koja je definitivno nanijela težak udarec DPS-u, sigurno da mi je zadala ogromnu ranu i da oni sad krvare. Vjerojatno da je Lukšić odlučio da neće da bude dio svega toga i da najbolje za njega da ide. Ma da, ako mora da bira između sudbine Svete Marovića i odlaska sa vlasti, mada nije sigurno da može to i to da ga zaštiti, znaš, nema u diktatorskim režimima, nema apsolutne sigurnosti. Šta god radiš, nema apsolutne sigurnosti. Ja bih voljela da Lukšić odgovara za, rekoh već, znači za mnoge sporne odluke, također Lukšić nije nevinašce. Postojala su u njegovom slučaju neki navodi o tome da je u vezi sa izgradnjom jednog hotela u jednom sjevernom rezortu, da je tu došlo do nekog njegovog, tako da kažem, da je
dopustio da se, ili omogućio da se izgradi na nelegalan način jedan hotel. Prema tome, vjerovatno da ni Lukšić nije ni našce, sigurno da je on koristio negdje svoj politički uticaj i moć. Da, da je omogući... moguće. Misliš da nije iz uverenja nego za pare? Ma ne moguće. Pa, no. Da. Jao, Vrano, i kod nas i kod vas, ovde kod nas isto pucaju sada fere. Saša Mirković pisao Vučiću pismo, to si sigurno videla. Videla sam. Da, i počinje i ovde to da se rasplamsava, znaš. Ali ko zna šta će od svega toga ispasti, mislim, ono, strašno je a piše Infos, Strasbur se zainteresovao, Gojko piše, kaže, Strasbur se zainteresovao za policijsku torturu. Ne, za policijsku torturu, to sad nema veze sa onim prethodnim što se zainteresovala Evropska komisija, nego sad Strasbur se zainteresovao i kaže, izražavaju zabrinutost zbog incidenata prekomerne upotrebe sile policije tokom oktobarskih protesta u Podgorici. Tako, pozivaju na nezavisnu i temeljnu istragu, na privođenje počinilaca i tako dalje. Ja stvarno ne znam šta im je trebalo ovoliko vremena. Dakle, ono što se desilo u subotu 24. oktobra bio je klasični primjer ispoljavanja sile. Milo je jednostavno opet lupio šakom o sto i rekao je, poslao je poruku Evropskoj uniji, NATO, znate šta, ja sam ovdje glavni, ja sam ovdje šef režima i ja ću sad sve ovo da rasturim. Ja. Bukvalno je tako bilo, dakle, bez obzira na posljedice. To je bio lov građana po ulicama, ja sam bila u toj masi, strahovala sam za svoj život, bilo je strašno. Mnogi ljudi su pretrpjeli povredeni, krivini, dužni. I mislim da definitivno moraju da snose odgovornost i ministar Raško Konjević i direktor uprave policije, jer oni su ljudi koji su bili glavni u tom procesu. Iskreno se nadam, evo, da Evropska unija, u koju nemam previše povjerenja i nemam previše lijepo mišljenje o Evropskoj uniji, o njihovoj zabrinutosti za Crnu Goru, koja je uvijek licemjerna i koja je uvijek u skladu sa njihovim interesima. Jer oni će uvijek izvršiti pritisak u smjeru koji je u skladu sa njihovim interesima. Samo tako. Samo tako. Da, u pravu si potpuno. Konkretno u Crnoj Gori. E sad, da li su jednostavno oni sami uvidjeli da je ovo definitivno prekoračilo sve mjere, da ne mogu više da našminkaju ovaj režim u Crnoj Gori lažnim demokratskim šminkama i bojama, da je očigledno da je, znači, policijska država u pitanju, da je jedan čovjek bukvalno je donio odluku da se izvrši brutalno policijsko nasilje nad mirnim ljudima. Vjerovatno to više ne mogu da prikriju i onda žele da to pokažu da su i oni tu sad neka snaga demokratije koja hoće da se sprovede fer i objektivna istraga. Ja mislim da je Raško Konjević morao odmah da se leti sa funkcije, a to on je još uvijek na funkciji, vidjet ćemo šta će se dešavati, nemam prevelike nade. Ma, ako se i slome kola, slomit će se na nekome ko nije izdao naređenje. Jer ja sam čuo priču, ako je verovati, dakle, ti sigurno znaš bolje jer si bliža stvarima, da ministar policije uopšte nije naredio intervenciju policije, su ga preskočili u hijerarhiji stvari, da je neko drugi naredio. Kaže da uopšte nije bio raspoložen za batinanje naroda. Da, ja sam isto čuo. I da je sam rekao preskočit će me u hijerarhiji. Ono, tako da znaš, nikad se ne zna ko je izdao naređenje, ali tragovi vode visoko. Tragovi vode do Veljovića i do Raška Konjevića. A i taj Veljović ne može sve na svoju ruku. I on mora nekog da pita. Pa naravno, on je savjetnik Filipa Vujanovića, a sigurno je u koordinaciji bio i sa Đukanovićem. A sad zamisli da ne pitaju Đukanovića, prebiju narod, a nemaju pojma šta Đukanović o tome misli. Ma da, to je smiješno. Mislim da Đukanović stoji iz onoga prebijanja, to je jasno kao dan. Da. Kao dan. Meni je jasno bilo istog trenutka da je on stoji iza toga, zato što se jednostavno uplašio. Okupila se velika masa ljudi, to je zaista bio veliki protest. Bez obzira sad što je došlo do pogrešnih koraka u organizaciji, što je Slaven Radunović izrekao onih njegovih sudbonosnih 10 minuta, mislim da nije bilo uslova za upad u skupštinu, bilo je huligana, gađali su policiju, moglo se to sve na mnogo mirniji i srećniji način završiti, mogli su hapsiti huligane i nije moralo da dođe do iživljavanja. Ko da hapsi huligane? Policija? Da. Pa neće oni kolege u civilu da hapsi. Pa normalno. Priča za malu decu, naravno. Pa ja kažem kako je moglo da bude da je srećna država, ali pošto ovo nije srećna država i pošto mi živimo u bolesnom režimu, naravno da
je mogao ono biti jedini scenarij. Oni su bili umetnuti da se razbije taj protest i to je stvarno dovelo do odumiranja jednog dijela energije koji se okupljao na protestima. Zaista je ono bio moguće najmasovniji protest taj i nekoliko dana prije toga. Sigurno da je bilo 10.000 ljudi na ulicama. Žao mi je što su vjerovatno ljudi negdje kad su vidjeli su onu silu i kad su vidjeli da Đukanović zaista ne mari ni za ljudske živote, ni za šta, vjerojatno su ljudi odustali i nisu ne žele više da prosto trpe batine i suzevac i sve ostalo. Da se vratimo na Bečića, je li tako? Da, ostade tu, odvede nas razgovor u drugom pravcu. Da. Vrlo ovako interesantna pojava. Juče sam imala priliku da razgovaram sa potpredsjednikom Demokratske Crne Gore, bio mi u gostima. Imali smo ovako jednu vrlo interesantnu debatu o politici koju vodi Demokratska Crna Gora. To je partija koja je nastala iz struktura SMP-a. Bečić je zapravo pitao si ko je on. Da. Bečić je zapravo bio najposlušniji kadar SMP-a, bio uglavnom u lokalnim strukturama u glavnom gradu i on je nekako isplivao iz SMP-a prvi put kad je bila trka za lokalne izbore. Izdvojio se tada, imao je taj neki energični nastup, bili su kandidati Demokratskog fronta, bio je Miodrag Lekić i još je neko bio, sada ne mogu da se sjetim, uglavnom on je ovako imao dosta energičan nastup zato što je govorio o konkretnim stvarima. Međutim, kasnije dešava se da on dolazi u sukob sa Srđanom Milićem, koji je kasnije izabran na kongresu SMP-a ponovo za lidera, a bio se i Bečić kandidovao, bio se kandidovao i Damjanović, tamo u SMP-u koja je nekada bila najjača opoziciona partija u Crnoj Gori, postoje te struje koje se konstantno sukobljavaju. Jedna je definitivno Damjanović i ova druga je bila oko Bečića i jedna je ova koja je poslušna Srđanom Miliću. I tu je došlo do sukoba i on se odlučio da se izdvoji, da napravi novu partiju. U tom trenutku on je imao simpatije javnosti, s obzirom da su u njemu svi vidjeli mladog lidera koji izlazi iz sjenke okoštao korumpiranog političara kakav je Srđan Milić, koji je definitivno doveo SMP do najnižih grana od svog postojanja. Jednom čudnom, tako da kažem, politikom ovako koja je dosta, ne znam kako bih sad rekla, dosta je anemična ta njegova politika, često je pravio neke kompromise sa DPS-om, što mu opozicioni birači nisu opraštali i došlo je definitivno do pada rejtinga SMP-a kada se sjetimo nekih ranih godina. I sad se tu izdvojio taj Bečić koji je napravio Demokratsku Crnu Goru koja je mahom sastavljena od ljudi koji nemaju previše radnog iskustva i koji nemaju političkog iskustva. To su uglavnom mladi ljudi. Ni on sam nema previše političkog iskustva. S obzirom da je uglavnom bio u resorima koji su vezani za opštinske funkcije. Međutim, u poslednje vrijeme, kažem, on imao simpatije javnosti, zato što su u njemu svi vidjeli jednog mladog čovjeka, energičnog, razborito, koji će da prosto otvori neke procese demokratizacije koji su neophodni u opoziciji, zaista. Ali u poslednje vrijeme, po mom mišljenju, vodi jednu ovako kontraproduktivnu politiku, zato što je sada u ovom trenutku koji je važan za Crnu Goru, važan je za sveukupnu javnost, važan je za opoziciju i za građane, oni ovako vode jednu ratobornu politiku prema Demokratskom frontu i SMP-u iz kojih su oni izvorno nastali. Kao što znaš, sve vrijeme principijelno nisu išli na proteste, iako je njihovo članstvo, iako su njihovi članovi dolazili na te proteste. E sada valja istaći jednu važnu stvar, da ne idem previše u analizu i ne oduzimam vrijeme da kažem ono što je važno. Đukanović je rekao nedavno da neće biti prelazne vlade i da neće biti referenduma. Jedino što ja vidim kao rješenje u ovom trenutku bilo bi, pošto se planiraju naredni izbori koji će najvjerojatnije biti u martu 2016. koji će biti tako postavljeni da moraju da idu u korist režima vladajućeg i u korist NATO integracija. Da, vome. Ti izbori će u mnogome opredijeliti sastav vlade i sastav parlamenta u kome Đukanović namjerava na nedemokratski način da uvede Crnu Goru u NATO, znači sprema se ogromna prevara. Jednom riječju. Najbolje bi bilo za opoziciju da prestanu sa trvenjima, da prestanu sa optuživanjima, da prestanu sa napadima jedni na druge, koji radi iz raznoraznih motiva svojih,
i da, po mom mišljenju, bojkotuju udruženo naredne izbore, zato što je to jedini način da se ne pristane na narednu prevaru, bilo vezano za izbore, bilo vezano za referendum. Dakle, jedini je način da se bojkotuju izbori i da se udruženo izbore, da u Crnoj Gori dođe do referenduma o ulasku Crne Gore u NATO, jer se nipošto ne smije dozvoliti scenariju da nelegitimna parlamentarna većina donosi odluku o tome. Znači, to bi neopisive posledice imalo za Crnu Goru. Nažalost, Bečić u ovom trenutku, oni kao, njihova politika glasi ovako, oni ne idu na proteste, ne vjeruju u taj vid borbe, ne žele sa Demokratskim frontom, zato što Demokratski front vodi stranačku borbu za svoje mandate. Oni vode dijalog sa Krivokapićem, formirali su radnu grupu koja treba da dovede do stvaranja uslova za slobodne izbore. Još malo će se instalirati AFI sistemi za elektronsku identifikaciju birača, ali svima je jasno da taj sistem nije dovoljen da spriječi izborne krađe. Svima je jasno da nema još uvijek dovoljno uslova za slobodne izbore. Dakle, naredni izbori će biti pokradeni, na te izbore se ne smije ići. Koliko ja vidim iz nastupa Bečićevih do sada, mislim da će on izaći na izbore samostalno, iako... A možda za ovu priču već ima obezbeđen cenzus, ne? Ako ovo priča, možda će mu se i dati cenzus. Da, iako on tvrdi nećemo mi na lažne izbore, oni su pripremili kao nekakvi plan o izlasku iz političke krize, gdje oni navode da taj sistem nije dovoljen, da treba spriječiti zloupotrebe prije izbora, pritiske i tako dalje, ali ja mislim da će oni izaći na izbore. Najvjerojatnije, ako oni izađu na izbore, izaći će Jura, izaći će najvjerojatnije SNP, a onda Demokratski front neće imati izbora. I onda imamo novu prevaru koja najvjerojatnije neće voditi ni u šta. A posljednja tačka te prevare bilo bi skupštinsko izglasavanje ulaska Crne Gore u NATO, što je scenariju koji nipošto niko u Crnoj Gori ne smije da dozvoli. Dakle, nipošto, ali nipošto, jer to samo mislim. Zamislite kakve bi posljedice bile za Crnu Goru u ovom trenutku da uđe u NATO. Katastrofalno, pričali smo o tome. Da. Pa, inače, to ako se dogodi, pa pričali smo o nomad kako je opozicija možda i pogrešila, što nije, ne možda nego sigurno, što od početka nije insistirala na anti-NATO karakteru protesta, izgubljeni su meseci, sad se iz slabije pozicije kreće u to. Jeste, nažalost, Bečić vodi vrlo lošu politiku kada je riječ o NATO-u i ja tu, to je meni prvi signal da se radi o partiji koja već ima vjerovatno neke kontakte sa, tako da kažem, zapadnim centrima moći, sa zapadnim ambasadama. Ja sam pratila neke njegove ranije intervjue, on je svih ovih dana marnivo radio na kontaktima sa zapadnim ambasadama od kojih je tražio podršku da se formira prelazna vlada. Sad ja ne mogu da tvrdim da on, ne znam, svoju politiku usmjerava ka njima, ali svi njegovi nastupi u javnosti vode ka tome, jer on nema stav o NATO, on nikada nije eksplicitno rekao da Crna Gora ne treba da uđe u NATO. Ali jedino što ponavlja jeste da nas ta tema dijeli. I dakle, ne treba pričati o NATO jer nas dijeli. Znači, mi treba da ćutimo o NATO, treba da ćutimo o svemu. A o čemu ćete pričati? I tako je. I da dozvolimo da nas Milo Đukanović uvede u NATO, ili tako? Znači, to je jako loše što radi i također izrekao je dosta kritički stav vezano za anti-NATO proteste koji su bili kakvi su bili. Nebitno je, važno je da su bili, važno je da se poslala poruka, važno je da se neko bori, važno je da su ljudi izašli, da ima nekih najava, jer otpor mora da se artikuliše. Loše je da se ne artikuliše, jer šta ćemo da radimo, šta ćemo da radimo ako ne bude bilo referenduma? Koji je stav Demokratske Crne Gore? Nažalost, oni ga nemaju u ovom trenutku. Iskreno se nadam da neće u Skupštini glasati za ulazak Crne Gore u NATO, a kako su krenuli, mislim da će oni biti neka snaga koja će dovesti do poludemokratizacije. Nadam se iskreno da tako neće biti. Mićo kaže, pitate kako će se eventualno ponašati ove kriminalne strukture u Crnoj Gori ako osete da je Milo labav? Pa, interesantno pitanje. Kriminalne strukture u Crnoj Gori, kako će se one ponašati? Da, sigurno nisu zaljubljeni u Mila, nego uvek je vic u tome, prepoznaje se snaga. Onog trenutka kad bude mršav, ne vjerujem da će nešto zalegnu za njega. Tako ja mislim. Postoji jedno proročanstvo oca Tade, vidjela sam ga par puta, gdje je on predvidio da će u Crnoj Gori biti građanski rat, a da će Đukanović izdati njegovi najbliži.
Ne znam da li ste čitali to, da li ste imali prilike to da vidite. Pa, sad... vidi, postoji taj ovde geopolitički sukob u Srbiji između pristalica oca Tadeja i starca Pajsija, znaš. A neki čak naginju i Tarabićima u geopolitici. Ja malo stojim izvan toga, znaš, ali ajde kao. Ali dobro, ne pozivam se ja na oca tada, nego sad mi to pada na pamet kad je ovaj tvoj, naš pažljivi slušalac pitao to. Pada mi to na pamet prosto da će Đukanović izdati najbliži. Ja mislim da svi tragovi kada se tiče mafije definitivno vode do gospodina Mićunovića. A u Budvi koji onako se godinama označava kao neki neformalni šef mafije o kome niko ne smije da govori, o kome niko ne smije da priča, ne smiju čak ni u medijima onako da ga slikaju zato što se novinari boje da jednostavno sutra više neće biti živi. Bukvalno je tako, ali bukvalno je tako. Dakle, to je kao neki, ne znam, neformalni car mafije. E sad, iz nekih, ne znam, kuloarskih, gradskih priča, čak ljudi pričaju da je čak i Đukanović ovako u njegovoj, tako da kažem, u njegovoj sjenci. Znači, nije Đukanović taj koji je šef, car koji se pita u Crnoj Gori, nego zapravo to, zapravo je Tomićević. I kada se stvore uslovi i kada tragovi budu otišli do Mićunović, sigurno će se stvoriti uslovi da padne i Đukanović. A kada počne da pada Đukanović, ja vjerujem da će se to raspasti kao kula od karata i da kriminalne strukture koje su do sada pomagale vrlo malo vremena će imati da rade na svom spasenju. Ja ne znam zašto bi bili lojalni njemu ako dođe dotle. Mislim, toliko ludi nisu da propadnu s njim. A jeste, ali zaboravljate jedan faktor. Evo, jutros je, ja ne znam da li je to jutros bilo ili juče, Milo Đukanović je telefonirao Bajdena, sa kojim ovako imao vrlo finu komunikaciju, s vremena vrijeme se čuju. I ja vjerujem da u CIA, sigurno i u SAD, evo i Biloj kući, znaju ko je Milo Đukanović, znači znaju za DPS, znaju za sve što su radili. Ali jednostavno je njemu fino u razgovoru rekao da pozdravljaju demokratski napore Crne Gore ka ulasku u NATO. Strašno je što NATO sad podržava režim Mila Đukanovića i dok god SAD stoji iza Đukanovića, ja ne vidim i nemam nadu to da će doći do demontiranja sistema. Nema šanse, jednostavno ne vjerujem da će SAD tako lako pustiti Đukanovića. Evo, možda ne bude tako, daj Bože da griješim, ali ja ne gajim prevelike nadu on tamo. Ti znaš onaj vic kad kaže Fata, Mujo se žali Hasi, kaže moja Fata radi za Ciju. Kaže, otkud ti to? Pa kaže, svake večeri, kaže, kad legnem u krevet, ona misle, spavam, kaže, ode na prozor, pa zove SAD, SAD, tako i ti SAD, kao, znaš, da, Sjedinje Američke države, SAD. Pa jeste, oni stoje za Đukanovića i meni je stvarno žalosno kad čujem pojedini opozicionari, kao recimo mali Dritan Abazović. Ovako, vrlo je on sličan ovom Bečiću, s tim što je Dritan klasični američki mladi političar koji je, onako, tako da kažem, prošao njihovu školu, on je otvoreno za NATO integraciju, baš je onako vatreni zagovornik NATO integracije, ali ima on i neke svoje, tako da kažem, pozitivne strane, ali u ovom trenutku on je predstavnik snaga koje, po mom mišljenju, štetno utiču na proces demokratizacije u Crnoj Gori, zato što zastupa stav da kada NATO dođe u Crnu Goru, Đukanović je da ode, znate. I onda navode primjer, pogledajte kako se to dogodilo u Hrvatskoj, otišao je sa Sanader. Ali ja mislim da se ovdje ne može povlačiti paralelizmu sa Sanaderom. To je vrlo, vrlo nategnuta računica, to kako oni razmišljaju, to je vrlo nategnuta računica. Meni to ne dule mnogo vjerojatno. Tako je, njima treba Đukanović, ja sam sigurna da nemaju namjeru da ga puštaju još uvijek, zato što oni ne vide ko bi u ovom trenutku mogao da ga zamijeni, a ko bi vjerojatno ispunjavao interese na način na koji on to radi, a on to radi bezpogovorno, poslušno, kao što vidite. I ako treba, i brutalno. Dakle, pa tako. Pa da. Kaže, Ljilja te pozdravlja, kaže i devojici junakinji. Pa nije njoj teško bude junakinja tamo, ne znam, znaš, Ljiljo, ovaj Crnogorci tamo u politici ne ubijaju žene, samo se međusobno rokaju. Je tako? Koliko ja znam, ni jedna žena nije ubijena. Čak... čujem da ona, kako se zoveš, Čekić, jes tako zove ona žena? Jeste, Slavica Čekić. Da se dere na ovoga gde stigne, a vezane su mu ruke, ne može na ženu. Slavica je moja prijateljica i bila mi je gošća u emisiji. Jedini sam novinar koji je napravio
sa Slavicom Šćekić intervju o cijeloj njenoj borbi da Slavoj Šćekić, da ovaj počinioci za ubistvo njenog brata budu privedeni pravdi. I nisam imala kontakt s njom neko vrijeme, ali vidim da je ona uvjerena da je neko pokušao atentat na nju da izvrši i da je jednog dana na svom vozilu našla tragove koji mogu da upućuju na to da je neko bilo kamenicom ili možda vatrenim oružjem pucao na šofer šajbnu njenog vozila. E sad, ne znam, mislim da nisu preuzete nikakve radnje u vezi s tim, ali vidim da je zabrinuta ja. Pa ja koliko znam, nije ni jedna žena ubijena, ali tako, za sve ove godine bilo je mnogo ubistava, ovo je vjerojatno samo opomen, ono kao prestani bre ženo više da galamiš, to je vjerojatno to. Ja. Ili muči, kako se kod vas kaže, muči tamo i to, ono, ne znam kako već ide. Da, nije ni jedna, da, muči. Muči. Sad ću te šakom i to. Branko kaže, Mila je Zapa testirao na protestima, bilo je neophodno da im pokaže da može da disciplinuje narod, da još uvijek posjeduje moć, a ako im pokaže moć, znači da još može da bude tu da odrađuje poslove. I sve dok im odrađuje posao, neće ga dirati, može da bude despot do smrti. Da, to ja tako mislim. I mislim da će se može napraviti vjerovatno neka varijanta da se oni dogovore, recimo, i da napravi neki dogovor, da Đukanović kao ode mirno sa vlasti i da onda narod to proslavlja kao veliku pobjedu demokratske Crne Gore, kao eto, otišao je Milo, a ono u suštini ostale su iste nezdrave strukture koje i dalje upravljaju nevidljivo Crnom Gorom iz nekih zapadnih centara moći, a ono interesi građana su kao uvijek deseta rupa na svirali. To je scenarijo koji ja ne želim za moju zemlju, i želim da zaista narod odlučuje, želim da se stvore uslovi da zaista građani odlučuju o snagama koje će ih voditi, želim da Crna Gora ne bude u NATO, pa iako nas to bude koštalo ostanka Đukanovića na vlasti, ali samo mi možemo da smijenimo Đukanovića, samo građani Crne Gore, a ne NATO i ne Evropska unija, za to se moramo boriti. Evo, kaže Zoran iz Švedske, komentariš ovo, razmišljam, kaže nešto o eventualnom organizovanju tog referenduma o ulasku u NATO u Crnoj Gori. Verujem da bi rezultat na to referendum mogao se našteluje kako vlastima odgovara. Možda je manje zlo da se o tome glasa u Skupštini iz dva razloga. Prvi je da se imenom i prezimenom pokažu izdajnici, a drugi je da neka narodna Skupština može da poništi takvu odluku. Mnogo lakše nego da ponovo ide na referendum. Pa, iskreno da budem, Đukanović je već sredinom septembra, odnosno Ranko Krivokapić, zajedno s Đukanovićem i nelegitimna parlamentarna većina je već donijela rezoluciju o integracijama u NATO. Znači, Đukanović u još i ovakvom parlamentarnom sazivu ima većinu za to. Ja nemam sumnje da će naredni izbori, osim ako se ne desi, daj Bože da se dogodi, da recimo Demokratski front i SNP bojkotuju te izbore, da ne izađu na izbore, što je dovoljno da izbori nemaju legitimitet, da onda Đukanović neće imati legitimitet za sve narodne prevare koje namjerava da izvede. Ali u slučaju da do toga ne dođe, a nemam previše nada da će doći, zato što ako se sjetimo nekih ranijih perioda u kojima opozicija pokušavala da bojkotuje izbore, pa se dešavalo da oni bi, ali izađe jedna partija, pa onda ne možemo mi samo da bojkotujemo, izašao SNP i tako dalje. Ako i do toga ne dođe, ja ne sumnjam da će rezultat pokradenih izbora biti takav da će ići u korist režima i u korist te većine koja će u Skupštini uvijek moći da preglasa manjinu koja je protiv NATO-a. Uvijek. I dakle, taj scenario je katastrofalan. Jer neće biti uslova da neka nova Skupština donese opet odluku, osim ako bi se čekalo 4 godine. Da, možda i 10 godina, šta znaš. Jer ti, ko može ti kažeći, bilo koji izbori, bilo kada biti pošteni, ne postoji nikakva garancija to. Ne postoji, osim ako Demokratski front nekim čudom Božim ne uspije da nekako privuče ove kandidate, koji su iz ove opozicionare, izvinjavam se, koji su iz različitih ličnih motiva, dakle Bečić, Lekić, na Rakčevića ne računam, zato što je on ovako, ja mislim da oni samo su neka kvazi opozicija, ne vjerujem da će oni imati tu neku preveliku ulogu
mi ne predstavljaju mi previše zdrave snage u ovom trenutku, ali iskreno se nadam da i će svi oni bojkotovati narodne izbore i da će se pridružiti Demokratskom frontu, pa ne moraju na protestima, ali da će ih podržati u bojkotu. Ja. Jer to je jedini način da zaista dođe do nekih promjena. E sad, ovaj mali pečić, mislim da su ovdje isključivo lični motivi i da je vjerojatno negdje počeo da kontaktira sa zapadnim ambasadama i da prikriva ovaj taj neki svoj animozitet i veliku ambiciju prema tradicionalnoj opoziciji, se pričamo o tome da su oni neke reformske snage. Ista stvar je sa Lekićem koji igra manje, trenutno ima umjerenije nastupe, on kao podržava ali ne podržava, dosta je to nedefinisano. Nadam se da će prevagnuti recimo u toj partiji Lekić, a ne Goran Danilović koji isto ima lične motive da se suprotstavlja frontu. Ljubice, evo ga, dođe vreme za vesti, slatko se ispriča, smo Boga mi bez malo sat vremena. Publika te voli, a sad ću ti reći zbog jedne stvari, evo posljednje to da bude. Ti ne uvijaš, ti pričaš vrlo neposredno i otvoreno i publika te zbog toga voli. Stiglo još dosta pitanja, nego ko će to sada čita, nemamo vremena. A ti pričaš prilično otvoreno, uopšte ne politiziraš kao što to muškarci uglavnom rade. Aha, s neba pa u rebra, ti onako kako ti misliš, pa crklo puklo i ljudima se to sviđa. Uvijek sam bila tako, sad mislim da mi to neće biti preporuka za posao. To sigurno neće, to računaj s tim. Nisu bilo kakva buduća kretanja, ali šta će. Znaš, ovdje postoji vic, ne znam da li ste čuli u Crnu Goru taj vic, ali kaže, kad na posao konkurišu, kaže, Cigani, Šiptar i Srbin, ko će dobiti posao? Kaže, one koje u SNS-u. Tako važi vjerojatno i kod vas, one koje u DPS-u, nije važno šta je, razumiješ? Nadam se iskreno će tome doći kraj. Hvala ti Milane puno i pozdrav tebi. Za sve one koji nas prate. Čujemo se narednog petka. Hvala, ljubice, živjela mi slobodno. Čućemo se, ako ne, ništa čujemo baš. Narednog petka. Prijatno. Pozdrav, svako dobro. Mi idemo na kraću pauzu, desetak minuta, Vekić je tu da pusti vesti i možda jednu pesmu i sačekajte do negde recimo 12.10. Veki, što mi puštaš tu muziku? Tamo sam se naučio na ono žali zare da žalimo, ajde zare, i sad mi menjaš to. Tamo sam naučio onu pesmu, dve godine slušam i sad kutak za poetski trenutak, pesmica. Prolazeći kroz ulicu čitaoničku, ja kao tata objašnjavao sam sinu značaj Vučićevog plakata. Vučić je sine u svakoj našoj pori, on se umjesto tate za tebe bori. Vučić je večera i bajka pre spavanja, Vučić je predmet našeg obožavanja. Vučić je u crtanom, Vučić je u bajici, Vučić je lik na tvoje Angry Bird majici. Vučić je veći čak i od Tita i mnogo je jači od tvojih gormita. Vučić je rezanac u tvojoj supi, u đačkoj torbi, u školskoj klupi. Vučić je u rekama, Vučić je na njivama, Vučić je u torti i u gombocama sa šljivama. Vučić se voli kao mama i tata, Vučić je kazaljka našeg gradskog sata. Vučić nas hrani i zato smo siti, Vučić je voli čak i Hello Kitty. Vučić može da leti i kroz zid, da prođe, mi ponosito stojimo iza velikog nam vođe. Vučić je sport, strast i breme, Vučić je politika, ekonomija i vreme. I zato je on sine na somborskom plakatu, a danas nemaš užinu jer tata nije primio platu. U epohi Aleksandra Vučića. Da, tako se govoriti. Rođeni smo u epohi Aleksandra Vučića. Tako to je. Ovo je jedan Somborac napisao pesmu Vučiću povodom stavljanja jednog plakata od prilike 4 sprata visok plakata Aleksandra Vučića. I onda je spevana ta pesmica u čast jednog od najvećih sinova naših naroda, narodnosti i tako dalje. Čudnovato to kako kod nas lako ide, jel da? Gledajući malo šta se dešava po našim medijama, kako kažu babe, šta ima novo po našim medijama, dobra vest za Srbe, Zorica Brunclik se ponovo vraća u politiku, jedno vreme u julu bila u politici i postala je, sad je prišla pokretu socijalista, kod Vulina je tamo, a u pokretu socijalista kažu, nadamo se će Zorica biti ministarka, ajde da se svi nadamo. Delo onako kao sprdnja, ali ne vidim što je bila i gora od ovih drugih koji su danas ministri. Kad malo oladimo glave, je pevaljka, ali šta su pa i ovi? I ovi nisu neki akademici, mislim da se ne lažemo.
to tako, ovaj, kaže, samo ga ti pali, kaže Zambonin. Da, tako da, ovaj, nije to čak ni loša ideja. Onda kao tajni dokument ambasade SAD-a, kako je Mišković upravljao Srbijom i tako dalje, Informer sad raspaljuje po Miškoviću. Ja mislim da je ovo jubilarni 300. put da je Mišković osvanuo na naslovnoj strani Informera, kako je, jeli, vedrio i oblačio. I tu su slike poređene svih funkcionera kojima je Mišković nešto davao, činio im usluge, fale samo ovi iz SNS-a, njima izgleda nikad nikakve usluge nije činio. Oni su nepodmitljivi, otporni na stanove, automobile i slične stvari, tako da čeda ulovljen kako vozi sa ilegalnom rotacijom, mi su strašne li stvari, 30.000 kazna za to ko vozi sa ilegalnom rotacijom, da, čeda čovjek naučio kad je bio potpredsednik vlade, a navika je druga priroda i to tako funkcioniše. Da, dobro, sve je to osumnjičeno za milionske prevare, pišu novosti. Da. Eto, to je interesantna stvar. Kako je uopšte u jednoj ozbiljnoj državi neko uopšte može da dođe dotle da bude uhvaćen na milionskim vrednostima? Tamo gde funkcioniš neka ozbiljna, koliko toliko država, uvatete ono na manjim vrednostima, nekako ne na milionskim, nego na hiljadama, desetinama, hiljada, ne znam ja, a ne na milionima. Zato možda treba se uvede onaj delikt ometanje službenog lica u vršenju krivičnog dela. To bi recimo bilo interesantno da se uvede takav delikt. Kao ne može da se vrši ometanje službenog lica dok vrši krivično delo. E, tako, Čedo, ovaj Čedo, Svetomarović nije bio ometan u vršenju krivičnog dela. E, sad se neko setio da mu broji milione, pa kad mu nije brojao hiljade i desetine hiljada, što mu sad broji milione? Odgovornost je na onome ko je dozvolio da dođe dotle, da ovaj uopšte može operiše milionima. To tako ide. Putin je zapretio Turcima, kaže, nek sad Turci probaju da lete kad je 400 postavljen, i tako dalje, i tako dalje. Interesantno. Kaže, rade, pošalji mi tekst pesme o Vučiću ili link gde je ima. Oću, rale, kako neću. Branislav kaže, haha, šaljite ovu pesmu, najjači ste mediji. Pa, dobro, najjači smo mediji dok, dok se neko ozbiljno ne naljuti. Pa sad, vidjet ćemo. Evo sad ću samo jedan trenutak, poslaću vam sve što treba. Izvinjam se sad drugima zbog ovog. Ba, pusti, slobodno, ajde. Evo ga, zatim Rade, izvini sad. Tako to valjda treba, dobro. A dobra je pesmica, nije rađava uopšte. Kaže, Zoki, treba upozoriti Novosađane da ne izlaze na ulicu, dobili su članovi SNS-a instrukciju da navataju po dvojicu i da s njima dođu na miting u što većem broju. Recimo, broju 45. To je veliki broj. Alo, dobar dan. Alo, Milane, pa gde si? Zdravo, Rajka, zdravo. Pa nisam, slušam te, ali ne mogu da te dobijem. Jedu sam sad uspela, ali dobro, slušam. I baš ni tivom što ponekad ne mogu da se uključim, ali dobro, nije važno, baš da tebe čujem, meni kad tebe čujem bude lep dan. A, dobro, kako si ti, što radiš? Pa, onako, koji ovo vreme. Sve smo bedniji, moraš da prodeš zlatne lančiće i to da imaš da platiš struju. One zlatne lančiće koje smo kupovali u vreme odvratnog socijalizma, da bome sad prodajemo u vreme veselog kapitalizma. E, samo da znaš da je sad zlato skupo. Koliko je gram? Verujem, majke, 5000 gram. Vidi, bogati, nekad je to bilo 10 maraka gram. Majke, meni jedno pokidano lanče koje je mali, onako imao ve neki kao malo deblje, a onako je bio tanak. 6000 sam dobila. A za jedan krstić, jeste, i on bio malo deblji, ali ne piše ni da je zlato, ni ništa, to sam dobila od moje sestre u Svice davno, yes. Pred 20 godina. Ja sam mislila i da nije zlato. Ja odnala da kao ide svaki slučaj, kad 20.000. Idi je, obradovala se kao da sam dobila premiju. Mašala. I tako, eto, snalazim se nekako, dve žene stare, moraš da imaš neki dinar i za njih
deminencija, kako se kaže već. Denominacija. Jeste. Nego šta da kažem za ovoga Vučića, iznervirao me onda kad je bio u parlamentu, pa kad kaže radujte se, kaže od sad možemo da putujemo avionom Beograd-New York. Ja sam odmah to iskoristio prvog dana kad sam čuo da može, ja odmah... Joj, koliko sam se iznervirala, Milane. Pa, da sam bila blizu, da ga uhvatim za gušu, da ga davim do... Ne bi ga udavila skroz, nisam ja ta osoba. Znaš ono, kako kaže pesmica, tetka teču, davila u kreću, teča tetku opet na posledku. Opa! Dobre. I kažem ti tako, ja ne mogu da dođem do Trga Republike, šercujem se ili do negde. Hvataju me po autobusu, po prevozu, a on, se radujte se, kaže, pa čemu da se radujem? Misli se nešto bude. I to sam mu napisala u poruci tamo. I zvala sam telefonom i rekla, neka ga je sramota, šta radi sa nama? Da li ima on malo griže savesti, da li on ima mozga, da li šta su mu radili sa tim mozgom, učipovali mu u mozgu nešto, pa radi sve naopako. Šta se desilo sa tim mladićem, stvarno ne znam, ili uvek bio takav, samo nismo znali. E, zato ga Šešelj toliko napada. Pa ne napada, pa znaš šta, kumovi su, Milan. A, kumovi su, da. A Toma, je li kum sa Šešeljem? Jeste, ali Toma je nešto... A drugo kumstvo, nije isto? Ne, nije isto, zato što mu je Tomislav Nikolić zaverio stranku. A, znači nema veze što su kumovi? Ima veze, ali Vučić se nije obavezao da čuva stranku. A Nikolić se obavezao da čuva stranku i da mu čuva porodicu. A on mu niti mu je čuvao porodicu, niti je sačuvao stranku. Još je zadužio stranku za ono za izbore i te pare je uzeo sebi, osnovao svoju stranku, a ovo drugo, baš briga neka rade što god hoće. Jesi to što kaže. Da, ja bi najviše volio kad ne bi niko izašao na izbore, veruj mi. Najbi bolje bilo da niko ne izađe, ali kad ljudi neće, trče bre, Milane, ja trče, deće te ljudi, a... Najviše vole izbore. Kad bi mogli na nedelju dana izbori, to bi bilo najbolje. Toliko Srbi vole izbore. Sačuvaj Bože, to je ovi penzioneri, naročito penzioneri, čuj ja penzionerka. U, oni to shvataju preozbiljno. Ali ovi stari bre sa štapom idu nekako i gegaju se i sve to i trče da glasaju. Pa za koga trčiš, za koga glasaš, daj da ne izađemo na izbore i lepo neka, da vidimo šta će da se dogodi. A oni opet, Milane, sa 40%, oni su prošli put imali 40% izlaznost. Kako su mogli da osnuju? Imali su malo više. Imali su 55%, nešto oko 55%, ali ne postoji donja granica. Ne postoji. Pet ljudi da izađe na izbore dovoljno je. Uopšte nema veze. Da će da izađe 5, 55, potpuno je sve jedno. Onda se ništa ne menja. Oni će da izađu. Ma naravno, pa Srbi vole da izađu na izbore. Što manje razumeju politiku, to više vole da izađu na izbore. To je paradoks. Ali dobro, tako se živi, šta radiš. Volimo mi. Da, a ja mislim da je njega ovoga Šešelja Vučić izvadi iz zatvora. Iz Haga. Misliš da je to? Da. Da, jer on je pričao, Šešelj, ne znam koliko si upućen, ali Šešelj je pričao da je Vučić išao kod njega samo u posetu tamo i jako je bio sa Tomislavom Nikolićem. E, pa verovatno on zato ima malo obzira prema njemu, ali kritikuje ga on dosta, znaš. Oštro, vrlo oštro. Pa kritikuje ga da ne vodi računa, da nije u redu, da ovo stalno, evo ja pratim ovde stalno to i stalno čujem u obilasku, evo bio je u Prokuplju, bio ovo i stalno kritikuje Vučića. Da ne radi kako treba, da ne prodaje Telekom, da ne prodaje ovo, da slučajno mu se ne desi, nemoj slučajno to da uradi. I vidim nešto ga bi posluša, ali neće sve. Ali baš me briga, daj da prođe ovo sve, da nekako omladina, meni žao omladine, bolje rat nego pakt. To je za mene bolje i da ratujemo, dovedemo ovde Ruse da nas brane i... Ali koga Rusija brani i Kina hrani, ne znam koliko je i to dobro. I šta je dobro, je da čutimo, ko zna šta će biti i kako će biti. Dobro, Milane. Na istinu, važi, Rajka, hvala ti što si javila. Imala jednog dana kad bude para, kad dobijemo ove stanove u Bajdinu, onda ćemo da izađemo na večeru. Da, bom.
Rekla sam ti kad dobijem penziju, ali od moje penzije ništa. A može neka građinska zahuska, ono, 100 grama parizera i četvrt leba. Ne, i... to je, ja te podriguše nikad nisam, znaš da sam radila u trgovini. Ja to ne bi jela kad bi mi neko dao 100 kila. Da. I tako. Važi, Reka. Važi, Milane, pozdrav. Hvala ti, uzdravlje, prijatno. Kaže samo trenutak. Mićo kaže... nema šta izgledaći opštih izbora uskoro biti u celoj Srbiji, naravno još uvijek bez kosmeta, jer pišu da se pojedine stranke pojačavaju atraktivnim imenima sa estrade, pa piše štampa o pojačanje pred izbore, Zorica Brunci postala Vulinov funkcioner, vau, kaže, jes našla deće posle jula gnezdo sviti. Pa dobro, ona se uvijek borila tako za napredna je bila, kako ti kažem. Pozdrav, može i meni link pesme, može, kako ne može, evo Urošu stiže. Zoki kaže, Rajka prodade komšiju Krstića na kilo. Yes. Zamboni kaže, Milane glupsi. Boga mi burazili, izgleda da mi promiču mnoge stvari. Kaže, Vučić mu je čuvao ženu. Srđan kaže, ko zna šta je sve tu bilo, znaš, oni su ti... Bolje ne pričati, ali srž cele stvari je, nažalost, da je kod nas razumevanje politike, a naročito političara, na vrlo, vrlo niskom nivou. Mila piše, blago vladarima dok imaju ovakvi što im uvek nađu opravdanje za svakojako ponašanje. Pozdrav, Milane, sam moraju pozdravi tebi. Pričah, nismo se naučili da gledamo dela i dok... se ne naučimo da gledamo dela, to će tako da ide, tu nema mnogo pomoći, jednostavno tako smo odlučili. Kaže Vučić, uspeli smo da Srbiju spasemo od bankrotstva i da smanjimo nezaposlenost. Uspeli ste, što nikom nije uspelo, da smanjite i nezaposlenost i zaposlenost. To nikom do sada nije uspelo. Otpustili su ove godine barem 50.000 ljudi, a možda i više. Ovo, preduzeća koja su ugašena, restruktuirana i tako dalje, i povrst svega toga zabeležili pad nezaposlenosti. Očigledno je da je u pitanju gola statistička igra, nema veze s mozgom, ali nije ga sramota i ovo da kaže. Dakle, mi smo zemlja u kojoj zaista pada i zaposlenost i nezaposlenost. To je ovako prvi put u istoriji, to priznajem Vučiću da je prvi put u istoriji, to nema nikakve sumnje, a ovaj, kaže, Gašić će biti smenjen iako je moj prijatelj. Ova rečenica je potpuno besmislena. Ali, potkazuje samog Vučića, bit će smenjen iako mi je prijatelj. Što znači, prijatelji se ne smenjuju. A ovo će biti napravljen izuzetak. Otprilike, to tako ide. Zokac kaže, to nas nije dobro podesio zvuk, pa se nije dobro čuo sarkazam u tvom glasu. Sad ću ja mu objasnim kako se podeša. Kaže, živela nam naša Rajka, kaže Tex. Marija piše, lepo vas je slušati, Milane, vi ste kao dobro naštimovana violina prva. Mada stasom podsjećam više na bas nego na violinu, ali dobro, može bude i violina, nije ekspandirana violina. Kaže, ako može, hoću ja link za pesmu, kaže, Bane, vidi kako Srbi vole poeziju, to je neverovatno. Kaže, Bata Gašić je dobro vodio to ministarstvo, sad se traži drugi čovek koji će dorasti takvom zadatku. Nije lako doći posle takvog lumena političko kao što je Bata Gašić na čelo ministarstva odbrane. Pomalo je takih junaka kod nas, tako da to moraće ozbiljno se razmišljati ko će na tako odgovornu funkciju, jer nemojte zaboraviti, na tom mestu su nekad sedeli Živojin Mišić, Stepa Stepanović, nekad je na toj fotelji sedeo i Boris Tadić, pa zatim Bata Gašić, ko će takve velikane naslediti na to mesto? To je pitanje i razumem potpuno Vučićevu dilemu. A ovo, spasili smo Srbiju od bankrota tako što smo se zaduživali besomučno, to je ovako odlična teza. Svi to znate. Problem je samo u tome što, a to je takve su stvari, takve su okolnosti. Problem je u tome što ona ekipa koja sluša Vučića govore, ne sluša ništa drugo. I dok je tako, može im priča ove bajke, mi smo se spasli bankrota tako što smo se pozajmili 5 milijardi za 3 godine. Pa tako i moja baba zna se spase bankrota. Dok god ima gde se uzima lova, onda se spaseš bankrota, jel? I to je to, kaže...
rašće nam, jeli, BND, tako ekspanzivno će nam rasti BND, da će to biti bruka, to neće moći više ni protivvazdušna odbrana prati kojom brzinom se to kreće u vis, i počeće smanjivanje i spuštanje javnog duga od 2017. godine. Ako se to desi, onda, šta znam, morat ćemo da mi koji mislimo drugačije malo cepamo diplome i sve te stvari, onda ne znamo ništa, Vučić zna sve. Sećam se kad je Saša Radulović objavio podatke da je Etihad, kad je Vučić rekao da je Etihad prvi put u istoriji kao JAT, kao sledbenik JAT-a, pravni naslednik JAT-a, prvi put napravio profit u istoriji i tako dalje, a onda je Saša Radulović pokazao papire da je taj profit napravio tako što mu je država dala 70, naša država, naravno, ne Emirati, država mu je dala 71 milion evra. I pošto su pokrili kalove i ovo, ispostavilo se čak da ima i nekog viška. I onda je Vučić poručio Saši Raduloviću da bi dete iz četvrtog osnovne znalo bolje da razume izveštaje te i papire nego Saša Radulović, koga je inače Vučić doveo kao genija za ministra, pa se na kraju ispostavilo da nema ni znanje deteta iz četvrtog osnovne. Onda je Saša Radulović pozvao Vučića da zajedno izađu na duel sa detetom, povedu jedno dete iz četvrtog osnovne da pogleda i ono izveštaje, pošto je komplikovan. I uopšte, sve te naše debate su vrlo interesantne, ali samo pokazuje do koje mere se može daleko ići u farbanju naroda. Tačno, Etihad je tad dobio, imao je kal 75 miliona, pa ste to ozbiljan kal, najveći u istoriji JAT-a. 75 miliona evra imao kal, onda ga je država častila sa 71 milionom i otpisala mu neki 6-7 miliona dugova i to je isto kao da im je dala pare i onda se ispostavilo da imaju čak profit. E, to je tačno, moja baba bi znala tako da posluje kad bi stalno od nekog stizale pare. Za to ne treba ni pamet, ni škola, ni neke biznis sposobnosti, ne treba ništa. Treba samo dil. To onda svi su genije. E, to su Vučićevi izveštaji o zaposlenosti, zaposlenosti i svemu. Kaže, da li Svećom traže kandidata za Gašićevo mesto? Pa, Bože, Zoki, rekao, kako posle takvog glumena? Sad ne možeš da vedeš nekog običnog čoveka posle Gašića. Moraš isto da vedeš genija. A to onda već nije lako pronaći. Marko kaže, kako ceniš Milane, da li će ovi da odu s vlasti? Daj neki scenario, nema ni kod Tadeja, ni kod Pajsija ništa. Pazi, ja sam zagovornik geopolitike Tarabića. Vidim da će ova opozicija patriotska da izgine oko toga da li je u pravu starac Pajsije ili otac Tadej. Vrlo se ozbiljne polemike vode, gotovo naučne u tom smislu. Ja sam više ovako u Tarabiće, nekako su mi sekularniji. Ne znam ja kako ti kažem. Ma zezam se, kada će da odu s vlasti. Šta ja znam kada će da odu s vlasti. Razgovarao sam pre nekoliko dana, nastavlja dalje Mare, s jednom monahinjom u Žiči i pitao je za proročanstvo starca Pajsija. Ona veli da je pročitala sve što je starac ikad rekao i napisao, da tako nešto nema nigde. Pa naravno da nema. Ali šta sprečava patriote da izmišljaju? Nigde tako mašta dobro ne radi kao kod patriote i evropejaca. Običan svet koji stoji između njih ovako i onako. A ovi imaju maštu svi od reda da je to najstrašnije. Znači, ja takvu maštu nisam video, nisam znao da postoji takva mašta. Kad krenu da ga peglaju jedni i drugi, pa to je najstrašnije. Ovaj kad krene da čita izveštaje kako nam dobro ide, a patrioti kad svaki dan najavljuju, stižu Rusi, rekao otac ovaj, starac onaj, strašno, i mi živimo između ta dva, to je bubnjarska vatra koja bije sa obe strane, ono strašno, i mi stojimo tu negde između. I raduje povratak, kaže Zorice Brunciku, u politiku, kaže Branislav, do sada je valjda izlazila samo u novostima. PS, nismo odavno čuli pesmicu Bože čuo i premijera. da, sjajna pesma, jeste, Bože čuva i premijera, dobra je to pesmica, A šta radiš? Valjda tako mora bude. Mila piše, čuvena fanrola reznog alata iz Čačka, valjda fabrika si tamo, ili fanrola, možda i jeste tako, iz Čačka ovih dana proglašava stečaj. Nekada je zapošljavala preko 3000 radnika i izvozila svoje proizvode. Sad će ono malo radnika ostati bez posla,
a imovinu koja je ogromna, neko će već od opštinskih otaca raskrčmiti. Toliko o smanjenju broja nezaposlenih pozorišćara. Ma dobro bre, Mila, znamo da je sve to fora. Znamo da je sve to fora, pa šta pričamo, mislim, tu nema priča nikakve, mi znamo. E sad, neka baba tamo iz Vržogrnaca kad gleda RTS, šta ona može zna, ona može veruje Vučiću ili ne veruje Vučiću. Ali kad vidi da njegove reči ponavljaju svaki 15 minuta na TV, onda veruje, jel? A mi znamo da je sve to fora. Svako ko je malo, dakle, ne mora da ima fakultet, ne mora da ima čak ni ozbiljnu srednju školu. Ako pogleda papire, malo ovlaš pogleda papire, videće da recimo istovremeno se prijavljuje rast zaposlenosti i nezaposlenosti. Paradoks. Isto tako, svako može da vidi da Etihad primio 71 miliona države Srbije i tako napravio dobit. Pa šta sad, ko ne bi umeo tako da radi? Tako su nikli i biznismeni 90. godina ovde, kupi kod države marke po 6 dinđi, od Narodne banke kupi marke po 6 dinđi, inače marke nisu bile u prodaju u ono vreme na ulici, nego kupi po 6 dinđi, izađe u ulicu, proda po 30, onda opet kupi i tako u krug. I za to treba velika pamet i velike biznis sposobnosti, su priče za malu decu. Tako su se digli prvi srpski biznismeni i kreditima iz primarne emisije. Uzmeš kod države, ne znam, 1.000 milijardi nekih novčanica, i treba vratiš za recimo 3 godine, ti kupiš marke za tih 1.000 milijardi, petog dana prodaš 100 marki i vratiš dug. Šta pričamo bre, pa to svi, to, i sad legende o srpskom privrednom bumu i to. Mark kaže, ajde daj tu pesmicu onako diskretno, pozdrav, ma nema šta diskretno, e čekaj, nije to, ali posle ću ti ovo, izvinjam se, prebacio sam ovaj... Marke, evo sad ću ti pošaljem i ovo drugo. Prosto, ovaj, toliko je zabavnih nekih pričica u poslednje vreme da ne postizavam. A tek ima Gusla online, pogledajte, to je vrhunski tip, piše na NSPM se povremeno pojavi, nije redovna rubrika, ali taj što piše Gusla online, to je fantastično. Interesuje me, kaže Milan, da li neko zna da li u dogovoru o cirkusu na vodi ima kaznenih odredbi, penali se zovu za nas ako naši arapski prijatelji ne zarade one milijarde koje možda nisu slučajno navedene. Samo ću ti reći jednu stvar. Beograd na vodi, prva priča je bila za 4 godine, evo sad na 30 godina pomereno. To govori sve o ljudima. To nije sa 4 pomereno na 5, nego sa 4 na 30. I to ti sve govori o formatu ljudi, nema tu nikakve priče. Kaže Mićo, pročitaj ovu vest, a pitanje na kraju. Patriotski pokreti potpisuju sporazum o jačanju rodoljubivog saveza. Znaš na što to liči? Ono kao što više hodamo, više pešačimo. Znaš? Ili pile ima dve noge, a naročito levu. To je otprilike taj nivo. Kaže, patriotski pokreti Srbije dele iste političke i vrednosne ciljeve, koji dele iste vrednosne političke ciljeve, potpisaću u petak u Beogradu sporazum o političkoj saradnji. Srpska liga, istočna alternativa, narodna mreža, srpska vertikala, pokret za Srbiju i Srpsko narodno veće Crne Gore saglasni su da dele iste ciljeve koji su temelj buduće saradnje. Kao tačke ujedinjenja i smernice njihovo zajedničko delovanje navodi se suverena, snažna i ujedinjena Srbija sa vladavinom prava i moralnom politikom i savez sa Rusijom ozvaničen kroz sporazum o savezništvu i zajedničkoj odbrani. Sporazum o jačanju rodoljubivog saveza potpisuju Dragan Todorović, predsjednik Istočne alternative, Vlada Glišić, predsjednik Narodne mreže, Aleksandar Đurđev, predsjednik Srpske lige, Željko Čurović, predsjednik Srpske vertikale. Nisam ni znao da postoji Srpska vertikala, ti kažem pošteno, ni horizontala ni vertikala, možda Srpska dijagonala, recimo, to je bila. Goran Petronijević, predsjednik Pokreta za Srbiju i Simon Đuretić, predsednik Srpskog narodnog veća Crne Gore. Pitanje broj 1, Goran Petronijević, je li to onaj advokat? Jeste. Broj 2, šta očekuješ od ovog, jer mislim da su po meni puno kvalitetniji od Patriotskog bloka, DSS-a i Dveri sa intelektualcima, pre svega po kvalitetu ljudi koji se udružuju. Šta ti kažem? A ti kažem pošteno, Patriotski blok, od kakvih god ljudi da je sastavljen, iz nekog razloga on je sad miljenih sistema, i on će proći dobro. A ovi će morati čekaju godinama. To ne odlučuje ljudski materijal, odnosno odlučuje ako je vrhunski.
onda odlučuje. Međutim, očigledno nije vrhunski ljudski materijal i na kraju će se desiti da će patriotski blok, ovaj, koji ima dobar vetar u leđa, završiti za sebe posao. To sam prilično siguran, da im se namešta cenzus i da nema nikakve frke da uđe u skupštinu. Iako postoji paradoks, recimo Dveri su same izvodile 3 do 5.000 ljudi ranije na ulicu i nisu imali cenzus. Sad mogu da izvedu sami 150, a sa DSS-om zajedno 300-350 ljudi mogu da izvedu na ulicu i gle čuda, imaju duplo više glasova nego ranije. To je paradoks jedan koji ne objašnjuju prilično, ali vidim da se već smeši cifra 7-8% zajedno. Uvek kad se bliže neki izbori dolazi dotle da se naduvavaju priče, daju se procenti. Narod treba se privikne na to da će neko da preskoči cenzus, da sutra ne bude iznenađenje. Jer ako danas nekom daš 1%, a sutra ima 6%, stvarno, a onako tugaljivo. Nego na vreme naučiš narod da neko može preskočiti cenzus. I zato se svi drže između 4 i 6, 7%, svi se drže tu osim SPS-a i SNS-a, svi se drže tu, mada vidim SPS rapidno pada, i on će da uđe u zonu cenzusa i svi će se držati tu tako da ne bude iznenađenje. Neko prešao, neko nije prešao, a svi su bili tu negde. To je poenta priče. Marko kaže, kakva je to šmicape? Smicape, šta je to? Pesmica? Aha. Šatrovački. Sad moram ja pod stare dane da dešifrujem šatrovački. Koja je verovatnoća da se premijer pojavi na premijeri u pozorištu? Da, meni sve ovo deluje kao pozorište. Bane kaže, kakva grupa pandure od baša na jednom mestu? Zamboni kaže, rešenje i šalje jednu sličicu. Da. Kaže, znam ja da su DSS i Dveri već viđeni u skupštini sa preko 8%, ma neće dobiti preko 8%, dobit će 5, kad se završe izbor je 5,6 i doviđenja, to je tako, neće niko dati veliku cifru. Već sada se naduvava Šešelj i naduvava se patriotski blok. O njima se daje vetar u jedra, za druge ne znam kako će. E sad, naravno, kako izgleda srpska politika uopšte? To je ono što je interesantno. Ulaziš, ne, hoćeš da učestvuješ na izborima. Kakvi god da su. To je ideja svake političke stranke. Nema veze, nek su nepravedni, nek su nefer, nek su bilo kakvi. Evo ja sad prognoziram mirno da će i patriotski blok i svi ostali, izuzev narodne mreže, i ne verujem da će ona ići na izbore. Ne verujem da će i probati uopšte skuplja potpise se zezna s tim, jer bar najavljuju da će biti antisistemska opozicija, a ne partijska opozicija, no ajde, nije ni važno. Srž cele stvari u ovome. Svi će izaći na izbore. Kukaće da su nefer i izlaziće. Zašto? Zato što na drugom kraju izbora, preskakanjem cenzusa, pre svega vide sredstva koje će iz budžeta da dobijaju od vas, od mene, od naroda, za izdržavanje svoje partijske strukture. Legalno, potpuno. I niko vam neće reći, mi nećemo pare od ovog naroda za našu partijsku strukturu. Ne, svi hoće. Svi se bore protiv dranja kože narodu, ali samo dotle dok oni ne počnu deru kožu. Ali sve to ima svoj pravi uzrok. Sve to kreće na sasvim drugačiji način. Kreće tako što se stvaraju male radikalne grupe, koje u početku imaju vrlo dobru nameru. Tu nije jednom da se desilo, nego se desilo više puta. Naravno, dobre namere, malo para, obično krajnja neukost u politici, onako ne umeju, ali vole da se bave time i tako dalje. Takvih je grupa bilo u Srbiji desetak na desnici. Neki potpadaju, neki malo prežive, pa jednom ne pređeš cenzus, pa plačeš, pokrali su me na izborima, dobro, ajde, pokrali su te na izborima. Drugi put unapred kukaš da su izbori neferi, opet izađeš. Onda propadneš još gore, izgubiš trećinu biračkog tela koje si imao na prethodnim izborima. Krivca ne tražiš u sebi. Ali, vrlo, naravno, odgovornost nula. Dakle, izgubili smo trećinu biračkog tela, niko kriv, niko odgovoran. Sve super bilo. I onda se desi sledeća stvar. Shvataš da ako treći put ne pređeš cenzus, da si propao. Da možeš se skupljaš iz politike, jer sponzori još neće daju pare i tako dalje. Onda dolaziš na dve ideje.
jedna ideja. Je, treba se spajati sa nekim drugim da zajedno preskočimo cenzus, znači prelaziš na matematiku umesto kvaliteta, prelaziš na kvantitet, u strahu da neće. I druga je, pa možda bi mogla se razgovara i sa Vučićem i sa strancima i tako dalje. Te dve ideje se javljaju, onda počinje sve da se kvari i to onda idu u tandariju. Dobar dan. Zdrav, Milane. Zdravo. Alo. Da? Mio, drage, ovde, kako ste? Evo, dobro, hvala, kako ste, Imićo? E, pa slušaj, ovako, ja od Crvenih horizonata, pa evo do Snage naroda, slušam vas i vi u svojim stavima i razmišljenjima se uopšte ne menjate, koliko ja vidim, ali sam se ja promenio, pa sam počeo ja malo kritično da razmišljam. Mislim da je to dobro za sve nas koji slušamo vas. Pa ko to zna, svi se menjamo. E, pa sad ja bih hteo nešto, ne znam da li je koliko to pametno, ali vi to možete bolje da objasnite. Vi stalno spominjete ta promjena nikako ne može u našem društvu dođe dok se neki, dok se ne promeni politički sistem ili dok se nešto ne uradi makar na njegovoj promeni. I sećam se vrlo lepo razgovora vezano za spisak onih birača gdje smo onda raspravljali o Milošu onom Markoviću koji je hteo da nešto uradi da se birački spisak pročisti i sredi, a od 2012. do danas ne čuh niti od jedne političke stranke ovako malo ozbiljnije da uopšte spominje taj birački spisak. Nema, Miodraže, logika je vrlo prosta, samo što ljudi ili neće da je videli šta... Ja mislim da je ona ista logika što smo pričali... Logika je prosta. Izborni sistem i uopšte sve što se vrti oko politike, svi to hoće da menjaju dok su u opoziciji. Kad uđu u skupštinu, oni shvate da to radi za njih sada. I sad mu više nije do menjanja. Pa zar stvarno mislite bi neko drugi promenio izborni sistem, pročistio biračke spiskove? Ne, isto bi samo nastavio dalje, jer shvata da od tog trenutka to radi za njega. Pa znam, onda smo o tome žestoko razgovarali kad smo skritikovali Demokratsku stranku, jer očigledno ovaj vaš način i razmišljenje svema nije uopšte vezan ni za lidere, ni za nikakvu stranku. Vi nikoga posebno direktno ne optužujete, nego u principu iz vašeg i naučnog i praktičnog djelovanja vidite u čemu je problem, ali niko neće na to da obraća pažnju. Ma nema, politikanstvo je uvatilo sve, Miodraže, sve je uvatilo politikanstvo. Vi u Srbiji više nemate političara. Ali je potrebno da se ustav menja da bi se, na primjer, otvorila lista i bili oni preferencijalni glasno? Ne. Ne, ustav ne mora. Znači, to nije neka unutrašnja demokratija u stranci ako ja sa 249. mesta dobijem, na primjer, od glasača neke od ovih stranaka 5% što mi je cenzus u toj stranci, da preskočim onoga koji je prvi ili 5 ili 15. Ja mislim da je to jedan vrlo jednostavan i vrlo korektan korak da stranka samu sebe razdrma. Možda. Da li je to pametno? A ja mislim da jeste pametno. Ali ne postoji stranka u Srbiji koja nije liderska. Ja ne znam ni jednu stranku koja nije liderska. To je stvar našeg temperamenta. Lider pravi spisak, ili tako? Pravi reprezentaciju. Tako je. I sad, vi znate kako to izgleda. Čak i Koštunica, koji je možda od svih bio najmanje liderski raspoložen, je bio apsolutni vođa. A ovi drugi, fireri iz našeg sokaka. Pa znate zašto vam to govori? Evo, ima kao penzioner, hvala Bogu, imam vremena da gledam i te skupštine i sve. I vidim, na primjer, ovu Srpsku naprednu stranku ima 130 i nešto onih poslanika svojih. Pa nema tri čoveka koji znaju da sastave jednu struvicu u rečenicu, da znaju da odgovore, da znaju da se suprotstave nekom mišljenju. Oni drugi ćute, a svi imaju neke fakultete. Em su doktori, ili su pravnici, ili su, ne znam ja, politikolozi, evo kao što ste vi, na primjer. Mićo, da ste rođeni... Da li je to strah od vođe? Da li je to strah od toga da kaže ono što misli? Ja ne znam šta je to u problemu. Pa, verovatno se ima vajda od toga, mi odraže. Mi Srbi smo... Pa i dobro, ali ta vajda ne može da bude dovijek problem da kažeš ono što misliš, iako ne mora da se sviđa baš svaka rečenica onom koje je na čelu te stranke. A ne, ovi koji su danas... Na čelu, je problem, najveći, ovi ne mogu da oproste ne drugačije mišljenje, nego, kako bi rekao, dilemu već ne mogu da oproste. A kamo li drugačije mišljenje? Ovo je posebna vrsta ljudi danas. To nije krasilo prethodna vremena. Bila su teška, ali nisu bila ovakva.
Pa to je ono što imaju svi neki grč na licu kad se obraćaju vama novinarima, oni ne znaju bre čoveče da stave jednu rečenicu, a imaju titule fakulteta i ne znam čega i za sve. A gledali ste onu devojčicu? Evo ja koji nemam nikakav fakultet, pa sam spreman da se vama javim, iako znam 100.000 puta manje vezano za i politiku i za sve. Nema veze, nije ovo Akademija nauka, ovo priča normalan narod. Ovde je mnogo, mnogo važnije imati, kako bi rekao, čistu pamet nego školu. Nekontaminiranu pamet. Znači pamet koja nije oštećena... Oštećena, to je ono što se traži kod nas, ali vrlo malo, čak i ovim opozicionim, ajde da kažem, ljudima koji imaju i znanje i staža dugo iza sebe, nisu spremni ovako da kažu konkretno nešto, da izdvoje i da to... predstave građanima i da se zalažu kada ako uđu u taj parlament da to urade, nego se utopimo svi i sad nije nam onda niko kriv što je ovako kako jest. Nažalost, dali smo se kontaminirati, potpali smo pod uticaj tuđih političkih oblika i to ne juče, pre 150 godina. Danas to dostiže vrhunac. Da. Srbi ne mogu da razumeju prosto naša faza razvojna kao naroda nije ista kao i zapadna faza razvoja. Mi suštinski ne razumemo ovaj politički oblik građanski u kome živimo i zato što ga ne razumemo, mi u njemu vidimo samo onu lukrativnu stranu, samo onu gde može se zakači nešto. A oni što ga razumaju, oni to neće ni da sprovedu, jer njima ne ide u korist, jer će pročitat vrlo brzo, znako, možda 3 mjeseca da lažu, da izmišljaju, tako. Da. I evo ja... sam od onih penzionera koji je naučio, na primjer, sa ovim kompjuterem i mogu da vas sluša. Ja sam prvi korak što sam uradio, 5 mojih drugara naučio da uključe kompjuter. To je da nauče izvesno. Da slušaju, da ukucaju snaga naroda.net i da im se pojavi ova vaša aplikacija i da mogu da slušaju. Pa nas hvala i nas psuju. To je moj doprinos kao penzionera da mi građani slušajući pametne ljude možemo da dovedemo, a koliko će to vremena trebati, ko zna, možda neka traje, ali barem kad izađemo na te izbore da možemo da mislimo svojom glavom. I to je tačno, međutim, vidite da narod ne želi da misli svojom glavom, teško mu je, lakše mu je da misli tuđom glavom, televizijom. Vi spominjete 50% Srbije je pokrivena internetom, od tih 50%, 70%, od tih 70% i 30%, ne znam, da uključi kompjuter, a ja i vi se sećamo, s obzirom na naše godine, da smo nekad gledali, sećate se vi na RTS-u one Kike Bibić i Slovo kako na ne, Slovo i one... Kako da pa ne? Pa zato danas nije potrebno nama koji ne znamo ovu informatičku i ovu kompjutersku i internetsku tehnologiju, da nam neko od tih televizija i ne znam, od ovih pametnih tamo navodno ljudi da na taj način utiču na naš ljude da bolje razumeju stvar. Na niko to ne želi, Miodraže. Pa kome treba takav građanin? Potreban je građanin koji ne razmišlja, koji ne zna. Šta će nekome građanin koji... A onda se stvarao Milane građanin, očigledno u onom vremenu od 60. 70. onda se taj građanin pravi. Tako je. Tako je. Tada se pravio, jer mi nismo danas tada bili što smo i danas. Ja to sam bio dijete, sećam se puno onoga i ona vaša emisija vezana za ono hronologiju unazad je bila odlična za nas koji smo u tom vremenu živjeli. O fenomena, na plus ova koja je vezana bila za ovog Šturma. Da. Ona je bila da čovjek plače, ali plaču ljudi koji imaju u sebi ne samo patriotizam i rodoljublje, nego... ljudi koji vole svoju zemlju, žele joj dobro, vole svoju decu, a kad takvi ljudi ne mogu nikada dođu do izražaja, jer ih ti političari gaze marifetlucima, očigledno da nešto nije u redu sa nama. Bojim se da ste u pravu. Ja mislim da je najveći taj problem, a vaša sve ove emisije koje imate su toliko edukativne za i mlade i za nas matore koji imamo preko 50 godina. Ja ne znam koliko su edukativne, ali vi ste u pravu u jednoj stvari. Čovjek prvo mora da ima emociju da bi na njoj izgradio nešto. Sve one priče kao bez emocije su prazne priče. Vi ako ne volite otadžbinu, džabe je što je razumete. Jest.
Pa polazim od sebe i vi ste bili na tom mestu gdje sam i ja, 91. Ja nisam razmišljao da ću da odem tamo kad mi je došao poziv od države. Ja sam se državi odazvao, a nisam se ja političarima koji su na vlasti odazivao, nego državi. Tako je. A to mali broj ljudi je tako, znate. A evo sad vidim da ubiše se ove nevladine organizacije, ovi svi da se što više rehabilituju oni tadašnji dezerteri koje sam očima ih nisam mogao gledati. Pa. Ti dezerteri danas vode našu politiku i ti dezerteri danas suđuju nas koji smo, eto, nazovimo nas poštenim svijetom. Prave nas korisnim idiotima. Da. A mi predstavnike u vlasti, da ne kažem vlasti, u partijama, vrlo malo ima koji hoće tako da na taj način razgovara. Tako je. Tako je. Ajde, da se ne zadržavam više. Evo, hvala. Mićo, hvala i vama što ste se javili, uvek ste dobrodošli. Sve najbolje vam želim. Hvala i prijetno. Zoran kaže, znam, čekaj, to je stvar karaktera, a ne diplome, tako je. Boki kaže, trenutak, Boki, sve kažem neću, ali bio sam u gostima u Vranjskoj banji na Svinjokolju. Mnogo dobar dan da se oceni stanje u narodu. Tu su domaćini, tu je kasapi, naleti jedan komšija drugi. I sve ko jedan prepričavaju rečenice sa TV-a i ubeđeni su da je Vučić njihovi, da se on bori, ali mora ovako da je ovo bitka na duge staze, pokazat će se da je ovo njihov. E, a beše to za vreme afere državnog udara i ja kažem na šalu da dovršimo Vepra pa krećemo na Vučića. Joj, kad su skočili na mene, kao i zidovi imaju uši mali, šta tropaš, skočio im pritisak, pocrveneli. Ja mislim da bi manje žalili pogibiju nekog rođaka nego Vučića. Njih je 200% i on se obraća samo njima, a onima koje je zaposlio se obraća svakog prvog u mesecu u domaćoj valuti i eto ti vlast. Pročitao ih je 200%. E, tu, da, sad mi je jasno ovo. Pročitao ih je 200%. Tako je. To ne treba ti puno. Moja matematika je pokazala, davno, sećate se toga, da manje od 20% biračkog tela, ako uradiš, imaš pobedu na izborima. Dakle, od 6 miliona birača, dovoljno ti je da uradiš 1.200.000. I to je to. E sad, u tih 1.200.000 će se naći pola onih koji su dobili ili čekaju posao i pola onih koji veruju svemu što televizija kaže. Bez ikakvih problema se dobija vlast. Samo treba posjeduješ malo para i malo medija. Podkupićeš, pričat ćeš sa medija, bez problema. Zato je besmislica izlaziti na izbore. Ali dobro, kome to objasniti i kako to objasniti, znati sami kako to funkcioniš. Ljudi su uvereni, treba se, u stvari, postoji jedan fond, isto tako, ljudi koji misle da na izbore treba izlaziti onako iz uverenja i jedan broj politikanata koji umeju da naplate izlazak na izbore i takve stvari i to tako ide. Mnogo ljudi koji istinski ne veruju u izbore izlazi na izbore jer se nada da će tu nešto zakačiti na kraju kraja. Svako ko prijavi 10.000 potpisa dobio od države, boga mi, lepe pare, koje mogu da odu i na stotinak, 200.000, zavisno od toga koliko lista se prijavi, 100 do 150.000 evra sigurno može računa da dobije. Pa to sad, što je organizacija manja, tomu ta lova dođe nekako veća. To tako ide, tako mora i da bude. To je i normalno. Šta sam još ono izdvojio? Onu izjavu premijera kako moramo više da radimo, kako mora više se uči da se radi i to dalje. I setim se onog natpisa koji je, čini se, u Auschwitzu bio, ono, Arbeit macht frei. Da, evo ga Zoki na Skype-u. Alo, Zoki, zdravo. Dobar dan. Jesi, tako kaže, Arbeit macht frei. E, to znači, malo mi liči današnja Srbija na taj ulazak u Auschwitz, znaš, no, morate više raditi. Znaš da je jedan Šveđanin ukrao tu ne tablu, nego kako se to zove. Ono što je stajalo iznad glavne kapije u logoru u Auschwitz, ukradeno je to odatle, pa su ga našli u Švedskoj, vraćeno je opet Nemcima da ga vrate na svoje mesto. Ne znam. Aha, da li znaš što. Ne znam. Bilo je to pre koju godinu. Hteo sam da s tobom da porazgovaram na
o dve, tri stvari pre nego što počnu ove vesti, ako budemo imali vremena. Da, možemo mi nastavimo posle vesti, nije nikakva frka, pričaj do vesti pa nastavimo posle. E, jedno je ono što sam ti napisao dok je ova Gojković razgovarala s tobom, a to je za tu borbu opozicije u Crnoj Gori o referendumu za NATO. I to što sam ti rekao da postoji i drugačije, evo to neko moje razmišljanje na tu temu, da je možda bolje da se ta odluka provuče kroz skupštinu, jer bi neka, recimo, nazovi patriotska skupština koja bi kasnije došla na mesto ove koja je sad izdajnička i pro NATO, mogla lakše tu odluku da poništi nego ako bi se ta odluka donela na referendumu, onda bi bilo gotovo nemoguće da se opet u nekom... Kapiram šta hoću da kažeš, jasno mi je potpuno. Čisto tehničko pitanje, ali možda je to, razumeš, ta njihova borba kontraproduktivna, jer ako organizuju referendum pa ga ovi pokradu i ispadne da je većina za NATO, onda je to naopako, a moguće, i to ne moguće, nego ja čak mislim uz propagandu, uz sitnu ili krupniju krađu, da oni namaknu rezultat koji njima odgovara. O tome sam... Jasno je meni šta si ti, jasan mi je rezon tvoj. Ne. Da. Jasan mi je rezon tvoj, tačno sam shvatio šta hoćeš da kažeš, jasno mi je o čemu se radi, to ima logike. Drugo, hteo sam da, slušao sam ovu emisiju od juče i oduševio si me jednom konstatacijom, smejao sam se, a to si skroz u pravu, kad BIA hoće nekog da upropasti, napiše mu u karakteristikama da je nepotkupljiv, to jest nepodmitljiv, i taj više para da uzme ne može. Upropaste te dramatično. Upropaste čoveka načisto. Ali to je, zaista sam to čuo, časnu reč ti dajem, veruj mi ili mi ne veruj, a privatno ću ti reći o kome se radi. Ovaj, moj kolega jedan, koji kaže, bre, niko mi ne nudi pare. E, posle je bio uslišen, posle je dobio i... Kuka na svoju sudbinu. Jeste. Pa nije to šala, ja razumem potpuno problem. Bravo, znaš, novinari vazda siromašni, to je istina, znaš, malo je novinara u Srbiji, kažu, imaju velike prihode, ima 10 njih ima velike prihode, a ostali tavore. I sad u celoj toj priči, znaš, novinara nije teško kupiti, uplašiti, prosto sirotinja se lako plaši, lako se prodaje. To je tako, takva je ljudska priroda, možemo mi sad galavimo protiv toga koliko hoćemo, ali to je tako. Pa kad je čovek ekonomski neslobodan, onda je neslobodan, neslobodan i u razmišljenju. Ja kažem, kad je Aristotel govorio, kaže, slobodan čovek ne radi. Znači, slobodan čovek je onaj koji je oslobođen egzistencijalne strepnje, tek onda si slobodan. Ti ako mora danas da smisliš kako će jedeš, da će kupiš bakanđu detetu, ti nisi slobodan čovjek, to, pa, samo imaš iluziju da si slobodan. O tome si re, to se provlači kroz sve pore društvenog života, dakle. Jer ti ako moraš da slušaš i da glasaš, onda nisi slobodan da izabereš, nego ti moraš to da uradiš zbog ovog ili onog. I opet dođemo na tu decu i na sve, čime vlast ucenjuje ljude koji su u sistemu. A drugo je, ovim penzionerima i o tome kako oni odobravaju to što Vučić radi, ja mislim da je to, da to što je on uradio, da to on nije smislio sam. Mislim da mu je to diktirano iz MMF-a i da su mu načini kako to da uradi, zašto to da uradi, a zašto normalno da bi država bila solventna i mogla da plaća njima te njihove kredite, njih drugo ništa ni ne interesuje. Ali mislim da mu je sugerisano kako to da izvede i kako da obrazloži onim njegovim plačnim glasom. A psihologija penzionera koji pomažu svoje unuke time što im kupe kredit za telefon, daju pare za džeparac i šta ja znam, mislim da su sad ponosni na to, mnogi od njih, da su ponosni na tu činjenicu da samim tim što im je oduzeto od penzije, oni pomažu uz unuke, decu i koga sve ne, još i državu finansiraju. I mislim da su, znaš, na tu logiku idu i na taj način razmišljaju da tom nekom svojom žrtvom rade za dobrobit zemlje. To je moguće, ali... Zaboravlja se da je to sve protivzakonito i da je to jednostavno... A kad je Srbima smetalo što je nešto protivzakonito ako je u njih u koriste? Pa da. Ajde se ne lažemo, molim te. To si skroz, to je super. Baš nas briga za zakone, da mi brinemo za zakone, ne bi nam vlast ovako kršila zakone, nego i mi bi tako da smo na njihovom mestu. Pa svako,
ogromna većina ljudi razmišlja na taj način. Ako je u moju korist, onda kakav zakon? Kakav zakon? Aj, zdravo, neću razgovaram. Kao. Znam bre nas. Toliko sam upoznao Srbe. Nekad sam kao mlad čovjek. Evo vreme za vesti. Hoćeš da čujemo posle vesti, nastavimo? Može. Nisi u žurbi nekoj? Ne. Ok, ajde, rado ću nastaviti priču posle vesti. Zovem te. Čujemo se, prijatelj. Veki, pušćaj. Vraćamo se u gnev Srbije. Pričao sam sa Zoranom, bio sam ćemo... evo ga opet. Alo, Zoki. Dobro, nastavimo gde smo stali. Da nastavim. Hteo bih da pohvalim ovu tvoju emisiju o braći Jurišić. Da. Koju si imao. Emisija je izvanredna. Tu čovek može da to sluša lepo i da nađe neke podatke, iako je to pomenuto kroz obrazovanje i nekad smo učili o njima iz istorije, ali takve neke činjenice i neke sitnice iz njihovog života koje te ljude približavaju i prave ih opet živima, to na času istorije ne može da ma, iako se uči, kako ti kažem, ne uči se, emisija traje 3 sata, u školi se ne uči 3 sata, znaš, takve stvari, tako da, a i zaboravi se, znaš, čovjek je takav, prođu godine, zaboravimo i krupnije stvari. Ali to što ti govoriš i način na koji govoriš je pitko i lepo da se sluša, evo ti, recimo, podatak da je jedan od braća imao 11 dece, to je stvarno izvanredno, to nigde ne može da naći. Jeste, a ovaj drugi pa nije imao ni jedno. Da, tako vidiš. Tako se potrefilo. Ne znam da li si video ovu trku, mislim, to postaje trka lažova, izjavu Pajtića. Video, ali reci. Ko će više da slaže, ovaj se dosetio, sad ako opet pobedim, to jest ako pobedim na ovim predstojećim izborima, zaposliću sve mlade. Znači, nijedan mladi neće moći da ostane... Ma ko neće da radi batine? Pa verovatno možda mrće da beže od Pajtića, da ih ovi što neće da radi. Jaj, muko moja. Kako je govorio Sterija, laža i para laža. Na jednu lažu odgovoriš većom lažu, tako se razume politika kod Srba. To je to. Malo pre što se ovaj čovjek, ja sam zaboravio ime koje govori, čudio se zašto nam je tako kako nam je, ja ti napisah u porodicu. To nije zbog čega drugog, samo zbog karaktera, jer ljudi se na te ti lideri, vođe stranaka biraju poltrone za svoje saradnike. U ostalom, i sami su to bili do onomad, pa ovaj nosač gajbica od onomad nam je sad premijer, je li tako? Da, bome. I on takve neke i traži da mu budu saradnici i zbog toga ne možeš ti da nađeš pismenog čoveka tu, možda formalno pismenog, to jest ako pogledaš koje papire on ima, ali kad otvori usta sve te neke njegove diplome i titule padaju u vodu istog momenta. To pazi, u srpskoj politici vlada izrazita averzija prema boljima od sebe. Nema političara koji će pored sebe postoje ljude koji su bolji. Čak i ako u partiji negde cirkulišu kao neka imena, oni se drže podalje od odlučivanja. Znači, oni se ne ubacuju u partijsku strukturu, nego stoje negde kao ikebana. Znači, on kao potreban mi je, to ime mi je potrebno, a ne taj čovek. Da ga ima negde kao, pa da, baš koji ikebana, baš koji ikebana. Ne znam, ima onaj vic o Srbima u paklu, kao pored svih tih kazana gde se kuvaju narodi, stoji po jedan onaj sa trozupcem koji... One koji hoće da izađu iz tog kazana gde ključa ta mast u kojoj se kuvaju, koji ga bode onim trozupcem i vraća nazad opet u taj kazan, osim pored srpskog kazana. Znaš zašto pored srpskog nema nikog? Zašto? A zato što kad neko pokuša da izađe odatle, sami ga vuku dole. Za nogu i vraćaju ga nazad. Sami ga vuku dole, da, bome. To je naša psihologija. Mi možemo sada da pričamo šta god hoćemo. Ja ti tvrdim da bi 7 od 10 Srba na mestu Vučića postupalo potpuno isto. Isto, ili bi im pale još neke luđe ideje. Ili još nešto luđe, da. Posle ovoga je sve moguće, razumeš, kad ovo podnosimo, trpimo i možda živimo u ovome, nemoj da očekujemo uopšte da nam bude bolje. Jer kad ovo prolazi i evo ga traje, ajde da je ovo naš incidentna situacija, pa da se neko zbog toga buni, pa da kaže, ej, sledeći koji dođe na vlast, ja to ne smem da radim, vidi kako ovaj prođe. Smeniše ga, buniše se protiv njega, izađe narod na ulice, ništa se ne dešava. Znači, možemo slobodno da očekujemo da ovaj naredni bude još gori od ovog prethodnog. Pa to nam se i dešava non stop, jer prolazi jedno,
pa prolazi onda drugo, pa dolaze sve gori i gori. Znači, kad možeš ti već da praviš nešto nekažnjeno, onda teraj dok možeš, onda, kad ne postoje sankcije za tako nešto. Naravno. Ne plaši se ničega jednostavno, jer nema ko da mu eventualno ugrozi vlast, na bilo koji način. Narod pogotovo ne, evo, ćute ljudi, trpe. Šta će? No, ljudi su u jednoj kombinaciji rema sa vlašću i straha. Znači, vlast ih remi na mnogo načina, jer ovde se već steklo uverenje da ako si na pravoj strani vlasti, sistema, možeš nešto i da fajdiš. A ako nisi na pravoj, dobit ćeš po nosu. I sad ljudi su se naučili na to i tako, znaš, neko čeka postić, neko se plaši da ne izgubi postić. Vidi moje pristalice SNS-a koje su zaposlene preko SNS-a, sad malo priplakuju kako ih teraju da izađu na ulicu i da povedu još po dvojicu, znaš, ono da... E, pa šta hoćete? Masove skup. Pa jeste dobili posao, tad vam nije smetalo. Znaš, a sad im kao, otimajmo od slobodnog vremena, znaš. To pre svega pokazuje šta oni misle zaista i o partiji, o ideologiji, o svemu tome. Valjalo je samo da dobio posao, posle toga, ma gde me interesuje više. Razumem, to tako funkcioniše. Pa znam, ali to ne možeš ti, to je Šešelj je upravo to kad opisuje Vučića, ar to je sa ranije kad ga je opisivao, dok je tu još bilo dileme da li je da li su u dilu ili nisu, kao da on je hteo malo da izda. Ne možeš ti malo da izdaš. Ako se uremiš jednom, gotovo je. Tu možeš da završiš ti. A to se samo tone dublje. Pa normalno. Normalno. A to da su ljudi uremljeni, uremljeni su stvarno na više načina. Pa sam ih život, život je tako organizovan, to jest situacija u zemlji te tera da praviš non stop neke prekršaje da bi mogao da opstaneš jednostavno. Evo, Zofi, prosto pitanje. Ti živiš u Švedskoj. Da. Kad bi neki Srbin ili bilo ko ostao bez posla, koliko da. Bi mu očekivano neko vreme u kome će naći drugi posao? Koliko je to očekivano vreme? E, vidiš, ja sam o tome razgovarao s nekim ljudima. To je ovde, kao mnogi propisi u Švedskoj, dovedeno do apsurda. Sad ću da ti kažem zbog čega. Posao možeš da nađeš lako. Mislim, posao možeš da nađeš, ne znam, mesec, dva, tri, eventualno. Ali ovde se o nečemu drugome radi. Naknada za nezapošljenog, znači ako to je izgubiš posao, imaš godinu dana da sediš kući i da primaš 900 i nešto, skoro 1000 evra mesečno. Znači sediš kući i svakog meseca imaš 1000 evra. A da nađeš posao u početku, normalno kad se zaposliš u nekoj firmi, to vremenom raste mesec, dva, tri, pa dobiješ povišicu da vide ko si, šta si i to sve. Sve zavisi od firme do firme. Ali obično to tako ide. Dobiješ prvo, šta ja znam, 15-ak eura je po tim kolektivnim ugovorima po satu, pa onda zavisi koje vreme radiš i sve to. Razlika između te plate, recimo koja, da sediš kući, kažem ti, imaš skoro 1000 eura, a da radiš 1600, 700, 800, neka najminimalnija plata. E sad, postoje ljudi kojima se ne isplati da ustaju za tih 600, 700, 800 eura. I onda je veliki broj ljudi koji jednostavno kad ostanu bez posla naprave sami sebi pauzu, znaš, odmore malo. Jer nemaju, faktički nemaju potrebu da traže taj posao. Jer im država obezbeđuje da dobiju to i kad sede kući. I to je apsurdno. Znaš, mnogi ljudi to koriste ovde. Jednostavno neće da rade, neće da se cimaju za tu neku razliku između pomoći za nezapošljene i stvarne plate, jer nije duplo, nije tri puta, nego je, šta ja znam, toliko koliko sam ti rekao. Ali baš kad bi rešio, eto, čovjek da radi... Kad bi rešio da radiš, pa ne postoji, šta ja znam, možda mesec dana, ako se trudiš za mesec dana, garantovano ćeš da nađeš posao, bilo šta da radiš, uvek posao. Ma meni kaže Drago, skoro u Kanadi, kaže, pa ako ništa drugo, raznosiš pice, pa dobiješ 3000 dolara, kaže, ne može nikako da ostaneš bez kinte, osim ako baš nećeš. Nema šanse, kaže, to nema šanse. A vidiš kako je u Srbiji obrnuto, ako ostaneš bez posla, zašto ljudi pristaju na sva ova gnječenja? Ti ovde ako ostaneš bez posla, otvara ti se ozbiljna perspektiva da sledećih 5 godina ne radiš ništa. Razumem to. Ako imaš moje godine, nikada više. Pa Milane, ja sam došao u Švedsku sa svojih 36-7 godina. Nije me interesovalo da tražim posao prvo neko vreme, jer došao s nekim parama po džepovima, tako da je, ali to se brzo potrošilo. I kad sam počeo da tražim to posao, našao sam ga za 2 meseca. I onda kroz posao i kroz sve to naučio i jezik i šta ja znam, sve to išlo kako treba. Ovo sam hteo da kažem. Prve neke legalne pare u životu sam zaradio ovde. Znači dobio ono na račun u banci da to prođe kroz sistem. Ne u Srbiji, iako sam, kažem ti, došao sa 36-7 godina. A imao sam
kafiću u Srbiji radio privatno, ali to je sve išlo na crno i nikome zbog toga nikad nije ni pitao, nisam ja to uplaćivo, to, znači, razumeš, pazar, ovoliko za to, ovoliko za ovo, je meni plata, to što stane. Niko te ne pita jednostavno i nemaš ni potrebe da ulaziš u sistem, lakše ti je da radiš na crno, da se bakćeš s inspekcijama iz gluposti. Jer postoji, što je opet apsurdno kod nas, postoje recimo inspekcije koje kontrolišu te trgovačke radnje, kafiće i ugostiteljske objekte, a za crno platiš kaznu i to ti je sve, a ovamo svakog dana strepiš od neke kazne. Lakše ti da radiš na crno, manje su kazne i manje komplikacije. Znači sve dovedeno do apsurda, to je neverovatno. Ja zbog toga kažem, a opet ponavljam, prve legalne pare sam zaradio ovde, eto. To je to. A došao sam kao stranac, znači posle nekoliko meseci, godinu dana. Da. I uklopio se u sistem i od tada sam tu gde jesam. Znači, napravi se razlika. Čovek vidi razliku, može da uporedi kad ima s čim da uporedi i onda neke stvari budu jasnije. Zbog toga. Da. Ovde se time igraju. Jer ti kad nekom staviš do znanja da bi mogao da izgubi posao, sa perspektivom da ga ne nađe nikad više, ili da može da dobije posao, što otprilike je ravno šestici na lotu, možda ne sedmici, ali šestici sigurno, ti ga imaš u ruci. Ništa nije lepše i lakše za upravljanje od siromašnog naroda. A da. Sa bogatim ljudima ne možeš se zezaš, sa bogatim društvom. Da, ne možeš da ih cimaš na tu foru. U vreme ranije, pa, ti si lepe godine, nisi klinac. Izgubiš posao nekad ovde u Srbiji, daš otkaz, za tri dana nađeš drugi posao. Znači, to nije bio kriterijum po kome će neko moći da te drnda. Pa i to, i uopšte organizovanje ljudi u jednoj državi. Pa vidiš Švajcarci koji su bogati, koji rade to što rade i zemlja im je uređena. Vidiš da se malo pa izlaze na referendume, odlučuju nečemu i bune se kad im se nešto ne sviđa. I te njihove odluke, to jest i njihovi protesti u 90% slučajeva imaju uspeh. Ako već narod izađe i pobuni se protiv nečega, usvoji se to što, zašto su ljudi ili se ukine to protiv čega se buni. Znači, ne dozvoljava taj neki sistem, organizacija društva ne dozvoljava nekom da radi šta god mu padne na pamet, za razliku od ovog što se dešava. Šta ti kažem, prvi protesti socijalni koji su se pojavili u Jugoslaviji su bili čih pogodi gde, u Sloveniji. Pa da. Tamo su imali najviši standard. Da. A kod sirotinje možda radiš šta hoćeš. Znači, s njom se zezaš kako hoćeš. Lako upravljivi. Ću ti dan 20 evra, glasaš za mene. Meni je pričao čovek u programu. Mi je pričao čovek koji je za karton ulja i sad nemoj mi verovati da li je bilo neko brašno, šta god da je. Poenta je u tome da je glasao za kako se zvao Andinkićeva, G17+, koji ga je otpustio u njegovom mestu, je G17+, zatvorio fabriku. I on je opet glasao z njih za karton ulja i za nešto malo brašna. To mi čovjek priča sam, znači, sirotinja je strava za te stvari, nema jače. I zato, ko hoće dugo da vlada, a da ne uradi ništa, lepše od sirotinje nema. Znači, napriviš jedno društvo siromašnim, ono, šta će? Mora da da stražnicu. Znaš, nema tu zezanja. E, a napraviš bogato društvo, ono počne se otima. Znaš, on neće baš sve da sluša. Čovjek kad ima neku kintu u džepu, drugačije razmišlja nego kad je bez Banković. Da, i tim siromašnima svakog narednog puta je dovoljno da daš manje nego prošli put. Sve im daješ manje i manje. Pa testiraš ga, da viš koliko je, na kojoj cifru. Na prošlim izborima, recimo, je glas vredeo, šta ja znam, karton ulja i džak brašna, sad možda pola kartona ulja i pola džaka brašna, a na sledećim možda će biti samo ulje, bez brašna. A možda ti samo daju da pipneš ono bocu od ulja i to može bude dovoljno. Obećanje. Da vidiš da je masno. Obećanje flaše zejtina. Pa jeste, ali to je u logici stvari, što kaže Dule, pričamo jedan put, slušalac Dule iz Malog Požarevca, da, bome, kaže, mi smo testirani na 5 maraka. Da. Testirani smo, znači mi možemo da izdržimo na 5 maraka i to je to. Tako je. Nema tu priče. Zoki, druže. Hvala ti. Hvala i tebi, puno volim da te čujem. Prijatno. Ajde, vidimo ko je ovo zvao umeđu vremenu. Da.
to je tako prosto i tu nema... E, čitam, umeđu vremenu sam malo na pauzi pogledao vesti, pa gledam kuku, majko moja, šta sve neću pročitati, šta sve neću videti. Takve se stvari dešavaju, toliko ljudi više blama nemaju da je to strašno, šta se sve neće zbivati. Ali ajde, tako kažem, naučili smo se i sad odavde nema, iz ove kože nemaš gde. Evo ga, Juga Linjo na Skype-u, alo? Alo, brate, me čuješ? Ne čuje se, dobro. Nije ni obavezno što kaže da se čujemo. Čitam vesti koje su umeđu vremenu stigle u toku dana. Ovo je, kako bih rekao, jedno ispiranje mozga. Kad čitate ovako vesti na gomilu jednu za drugom koja stiže. Tomislav Nikolić, Srbija podržava borbu Nigerije protiv terorista iz Boko Harama. Sad Tomislav Nikolić tripuje da je Tito, pa treba vodi spoljnu politiku ozbiljnu, da. Sad mu neko kaže, aj zabodi Nigeriju na karti, pokaži gde je. Imao bi ozbiljan problem. Ali nema veze, on podržava borbu Nigerije protiv terorista iz Boko Harama. Onda Ukrajina je uvela moratorijum na otplatu duga Rusiji. To se dešava svake zime, međutim, izgleda će ovog puta biti malo drugačije. Možda desetni Rusi zategnu. Pa će, rešit će Ukrajina sebi nekako problem, pošto je sad fazon da preko Ukrajine gas ide u Češku, u Poljsku i tako dalje, a onda oni taj gas daju Poljskoj. Vidjet ćemo da će naći sponsor da to plaća Ukrajini, ali ajde vidjet ćemo. Alo, Jugalinjo? Ništa, oj, Ilze, alo? Nešto ne zna da uključi, definitivno. No, dobro. Onda kaže, Bakir Izetbegović kaže, BiH neće priznati Kosovo u dogledno vreme, jer Republika Srpska blokira takav potez. Drugim rečima, Bakir Izetbegović ima fantastičnu potrebu da kaže da bi on sutra priznao Kosovo, ali ne da Republika Srpska. Tako Bošnjaci razumeju zajedničku državu. Dakle, smeta im Republika Srpska, samo ideja federacije podrazumeva jedinstven stav, jel tako, kad postoji neka zajednica, jedinstven stav. Ali on ima potrebu da naglasi da stav nije jedinstven. E, oni baš hoće unitarnu Bosnu. Sad zamislite kako bi to izgledalo. Njegovo je otprilike, kaže, pa bre, odluka federacije je takva da se ne prizna Kosovo. Odluka BiH, izvinjam se, je takva da se ne prizna Kosovo. Ne, on mora da istakne svoj stav da bi on to ipak uradio. Šalje poruku svojim Bošnjacima, vaš sam braću. Ma to su takve fore i fazoni da je strašno. Onda odbornica SNS-a prešla u DS, u Rumi. To kao prelazni rok za fudbalere. Malo, malo, pa se to desi. Strašno. Mislim, kao zvezdice neke. Siniša Mali kaže, razmišljamo i o direktnim letovima za Chicago i Kanadu, potreban još jedan avion. Potreban još jedan avion i još jedno 70 miliona iz budžeta Srbije, u evrima govoreći. Ne bi loše bilo. Kaže, Mićo, Milanče, kako ti ceniš ovo sa istupom Saše Mirkovića i iznošenja šta mu Vučić radi? Moram priznati da me ništa ne iznenađuje, jer to znamo od ranije, već šta misliš koliko je to ozbiljno. Ne znam. Da se poznaju dobro, poznaju se. Ja se sećam onog videoklipa gde Saša Mirković, onako veoma udvorički, tortu neku Vučiću daju tamo kad je bio u Zaječaru. Pa evo, predsjedniče, spremili smo malu tortu, jo, to sve onako kao... Sad opet neka druga priča. Šta hoću kažem, Saša Mirković je sve, samo nije naivan. On je i tada kad je dao tortu znao ko je Vučić. Nije on to saznao pre tri dana ko je Vučić. Glavni problem kad neko izađe i ospe paljbu po nekome. Prvo pitanje, kad si ti saznao to? To je glavno pitanje. Nije pitanje šta to priča, svi znaju ko je, nego kad si ti to saznao? Ako si saznao pre dve godine, zašto si ćutao dve godine? To je kad se desi, ja to sam baš uočio, kad neko napusti političku partiju, odnosno pređe u drugu političku, desilo se posljednji put u DSS-u, ovi izađu iz partije, pa onaj tamo izađe iz partije, pa pređe u drugu stranku, pa pređe u SNS, pa ono, onda ide saopštenje iz partije kao, ide saopštenje iz partije, samo jedan trenutak, izađe saopštenje
Kao, to je jedna funjara koja je se prodala za pare. Čekaj bre, kad ste vi saznali da je on funjara? Kad je promenio stranku ili ste ga kao funjaru hteli za poslanika jer vam je tad odgovarao kao funjara? E, to je pitanje za Sašu Mirkovića i za sve te priče. Uvek ista priča. Dakle, ne treba nikakvu iluziju imati. Saša Mirković je dugo znao za ovo. Motiv da on, godinama, mnogo pre nego mi što smo znali, je znao ko je Vučić. E sad, u nekom trenutku se stvari odvijaju tako da on iz nekog razloga sad ima potrebu da nas upozna sa tim. Kad mu je nosio tortu, Kobajagi nije znao ko je Vučić. Kao što ovi iz partija, kad ih napusti neki član, kao do tog trenutka oni nisu znali kakva je on funjera. Šta su mislili, da je majka Tereza, pa se sad preumio, oni ga hteli kao majku Terezu, jel tako selektiraju članove kao najbolje među sobom. No, to se dešava i ovde. Šta Saša Mirković hoće, kakvu poruku on šalje, ja ne znam. Kome se sad, on to ne radi bez neke zaštite. Saša Mirković je, sve samo nije naivan. I ovakav ozbiljan napad na Vučića, koji naravno neće osvanuti nigde u velikim medijima, ali ovaj ozbiljan napad na Vučića nije bez neke zaštite za Sašu Mirkovića. Kogod je skočio na Vučića, imao je leđa. Ko je sad iza leđa Saše Mirkovića? E, to je pitanje. A to ne mogu da znam. Kaže Zoki, to što Pakir govori je u stvari poruka. Evo vam još jedne zemlje koja će priznati Kosovo, samo ukinite Republiku Srpsku. Tako je. Tako je. Jer šta je njihov san? Nije dovoljno ukinuti Republiku Srpsku, nego izmeniti način odlučivanja. Pa odlučivati, recimo, većinski. Gde će Hrvati i muslimani, odnosno Bošnjaci, uvek da preglasaju Srbe. Da se ponovi 92. godina. To je poenta cele stvari. Rade kaže, šta Sokrat govori o demokratiji? Demokratija će platiti zato što će pokušati da odgovara svima. Siromasi će teti i metak bogatih, a demokratija će im to dati. Mladi će hteti da budu uvažavani kao stari, žene će hteti da budu kao muškarci, stranci će hteti prava starosedelaca, a demokratija će im to dati. Lopovi i prevaranti će hteti važne državne funkcije, a demokratija će im to dati. A kad lopovi i prevaranti konačno demokratski preuzmu vlast, jer kriminalci i zločinci teže za moći, postaće gora tiranija nego u vreme bilo koje monarhije ili oligarhije. I to kaže u petom veku, odnosno u četvrtom i petom veku, jel, negde na prekretnici vekova pre nove ere. Zamboni kaže, ako treba još jedan avion, da nije u pitanju tutanj. Vidi ti šta si se setio, dobro ti je to, Burazero. Šta kaže, možda spremaju bekstvo, a? Kao što kaže Bora Čorba, u slučaju građanskog rata, bežite avionima JAT-a. To ti je to. Da, to što priča Sokrat, kasnije i Platon. Tu je jedino Aristotel bio manje više zagovornik demokratije od ovih klasičnih grčkih filozofa, ali oni su tada živjeli u doba građanskog društva. To je doba njihovog građanskog društva. I isto tako u jednom trenutku, kao i u Francuskoj, 1789. pa tamo do Napoleona, kad su ukinuli Boga, tako su i jednu trenutku u Grčkoj izmenili pristup bogovima. Zato je Sokrat glavom platio. On nije promenio stav, oni su promenili stav. Ima Napoleon jednu lepu misao, kaže, on je, pošto je bio ukinut Bog u Francuskoj buržoaskoj revoluciji, ovaj Robespierre i ova ekipa su ukinuli Boga, Napoleon ga je vratio, jer je rekao, kaže, ljudi moraju da imaju religiju, inače u suprotnom će siromaćni početi da ubijaju bogate. To je vrlo lepo smislio. I to je, Boga mi, sveža misao i danas. Nema tome šta se doda. Dobar dan. Rado iz Batočine. Zaorale. Evo da vas pozdravim sve i neke Srbe. Imao bi samo jedno kratko pitanje. Ali da te podsjetim, juče sam čuo da od juče, valjda juče 17. da Srbija izašla konačno iz krize juče. Tako da ja već od sutra, od danas, ne znam šta da očekujem. Da li će biti još nešto po glavi stanovnika ili šta ti misliš? Kako stvari idu, sve će više biti po leđima stanovnika, a poneko i po glavi. Znam šta nas čeka ako nam već otvorili
imamo dva otvaranja poglavlja. Znači, ako nam otvore glavu, šta nam ostaje? I mozak da nam uzmu. Zašto da ne? Šta je loše u tome? Ali glavno moje pitanje, kako objasni mi, molim te, fenomen jedan, ko može da mi objasni? Penzionerima su uzeli sve, uzeo je, i osoba ovaj o kome pričam, sve su uzeli. Dovoljno je samo oni da ga ne glasaju i sve će biti rešeno. Ali objasni fenomen zašto ga oni i dalje glasaju. A kukaju svi, moje kolege, ja sam penzioner, kukaju kako im je sve uzeo, nema od čega da žive, a svi ga glasaju. To nije ništa neobično. Ti ćeš ovde sretneš gomile penzionera kako kukaju da je veoma hladno ili veoma toplo, a u kuću ne ulaze. Stalno su napolju. I stalno kuka kako mu je hladno. Pa idi kući pa se greji. Šta radiš ceo dan u ulici? A čekaj, ima li to negde opisano? Čitao si knjige, jer ste učili negde u nekim knjigama da taj fenomen je objašnjen na neki način? Ja ne znam, nisam naišao na tu. Vidiš, to je misterija za mnogi, čak ozbiljne političke teoretičare. To je relativno neobjašnjivo. A kod Srba je to neobjašnjivo puta pet. Baš tako. Kod nas to, mislim, tek nema nikakve logike. Ko te bolje osiromašuje, ko te više maltretira, svega više voliš. Ima u psihologiji, to zove stokholmski sindrom, da voliš svog mučitelja, ali to nije na nivou naroda, to je na nivou pojedinca, znaš. E sad, možda postoji analogija između naroda i pojedinca. Verovatno. I što sam čuo jedan iz okoline Babušnice, neki čiča nešto napisao, ja ga slušao kad je to čitao, za ove što pljeskaju ili, kažemo, aplaudiraju nekome, a čiča to tako lepo kaže, ovi što se biju u ruke, kaže. To me tako duše, ovi što se biju u ruke, kaže. A ono što si rekao za Tomu Nikolića, pa čovjek mora prvo da zna da misli i treba to što misli da iskaže na najbolji način. Međutim, on ne zna ni jedno ni drugo. Evo navešću ti samo kratko jedan primjer. Kad je moj sin upisao fakultet, uze indeks, otišao na selu kod babe sa indeksom. Evo, baba, ja, ovo mi je ta knjižica, a ona kaže, sad on se nada da odotvori. Baba, naravno, ne zna šta je indeks. Upisao fakultet, ti će da budeš babin doktor kad završiš to, za doktora da me lečiš. I sada ona mu stavila tamo neki dinar i kaže ovako, želim ti, sinko, da završiš i sve petice da imaš. Sve petice da ima. Ona je nešto lepo mislila, ali nije umela to da iskaže, kao i naš predsjednik ovaj što je ovaj. Znači, baba htjela da on završi fakultet, da bude lekar, da je leči. Ali da ima sve petice, ona ne zna da petica... Jasno, nije na fakultetu ocena. A bome, čisto sam hteo da pravim tu ovaj komparaciju sa predsjednikom. Ne zna čovek, šta da radi? Valjda ima još koliko to, dok se nauči još malo, šta znam, on je... Doktorant je još uvek, ne znam, verovatno, naučit će i tako. Pozdrav, Milane. Pozdrav, radi, prijatno. Hvala. Ilija kaže, samo trenutak, Iko, argumentacija da propadamo zato što nas vode nosači gajbica, keramičari, moleri, taksisti i tako dalje na klima i nogama, odnosno može se preispitivati, odnosno kad se ima u vidu drugosrbijanska elita koja, na primjer, na Beogradskom univerzitetu čini 90% kadrova. Dakle, bio doktor nauka ili mašin bravar, posljedice po narod i državu su... malte ne iste. Jednostavno, narod se iskvario, pa produkuje takve ljude čak i među obrazovanijim slojima. To što pominjete da ljudi izlaze na izbore, da veruju vlastima, demokratiju, da se prodaju za sitnice, to je zbog toga što su ti ljudi u godinama kada ne očekuju mnogo od života. Oni koji imaju decu rade to zbog toga što čekaju da deca završe škole pa da zapale napolje. To je danas merilo uspeha za roditelje. Jesu li uspeli da decu pošalju u inostranstvo? Pa jest, tako je. Na kraju u Srbije će preostati stari, sredovečni i mladi luzeri koji se nisu snašli. Zato će posle Vučića doći na vlast neko još mnogo gori, neko ko će naroda utucava sa besmislicama i lažima biblijskih proporcija. Ko zna šta će izbaviti ovaj olupani narod, srdačan pozdrav. Iko, ti si mnogo pametno, čeljade. Gordan kaže, pozdrav, jesi video kako rade pretorijanci kod mrskih nam suseda. Video sam, brate, domaćinski. Dragan kaže, evo jednog potencijalnog odgovora. Jedna od posljedica viševekovne okupacije neprijateljskog okruženja u kojima se Srbija i Srbi postojali,
stvorila je patološku potrebu za bliskošću. Odatle ti dolazi taj, ma daj kakav god da je bitno da je naš. Moguće, to je jedan od mogućih odgovora. Bojim se da je u pitanju čitav sklop stvari, dakle da ne postoji jedan odgovor, to i ti, Dragane, otprilike i kažeš u ovome što pišeš, da je kompleksno. Tako da, kaže Galinjo, Milanče, nešto me zezda tehnika, sad je sve u redu, izvinjam se do toga, pa zovi kad je u redu, ajde, nemoj se stidiš. Kaže Mila, jedan moj prijatelj ima običaj da kaže, od kad su Feničani izmislili novac, problemi se lakše objašnjavaju i rešavaju. Da li je tako, Milane, šta ti misliš? Oni su pronašli novac, Feničani, ali mi ne znamo koga je izgubio. Oni su ga pronašli. Alo, dobar dan. Alo. Halo, jel me čujete? E, sada da. Aleksandar Glišić krenuo. Dobar dan, Aco, dobar dan. Kako ste, Milan? Evo, kako moram. Hteo sam da skrenem pažnju da radio ima zaista značajan uticaj u društvu. Naime, posle mog prošlog javljanja u kome sam spominjao fondaciju Vlade Divca, da, oglas se promenio i sada je naveo ko su kompanije koje učestvuju u finansiranju kupovine zimske odeće, obuće, kišnih kabanica i ostale robe, s tim što nije naveo namenu. Inače, jedan od bitnih finansijera ove njegove akcije je Catholic Relief Service, između ostalog. Jeli? Tako je. Tako da je moje javljanje prošli put imalo uticaje na formu oglasa koji je izašao u novinama. Druga stvar koju sam hteo da kažem, a to je da sam u novinama pročitao da postoji neka škola na Novom Beogradu gde je postavljena bista Aleksandra Karađorđevića Ujedinitelja. Gde gradski čelnici razmišljaju o tome da jedan deo obilaznice daju ime kralju koji je svesno ili nesvesno učestvovao u amnestiranju naših prekodrinskih, prekosavskih prijatelja Hrvata i tako dalje posle Prvog svjetskog rata i posredno, naravno, u genocidu koji se desio tokom Drugog svjetskog rata, naravno. Da. E sad, par bi reči rekao o nečemu što je jako prisno čak i na radiju Snazi naroda, to je rehabilitacija Nedića, usput Draže Ljotića naročito. Bio je gost Bokan, koji je na vrlo čudan način pokušao da iznese argumente za rehabilitaciju Nedića i Ljotića, sa čim se ja u suštini nisam slagao, ali pošto nije bila kontakt emisija, čovjek nije mogao da iznese kontraargumente protiv te priče. Još jedna stvar je bitna, ne znam da li ste obratili pažnju, naš veliki ugledni biznismen Miodrag Kostić kupio je novih 9000 hektara vidio sam, zemlje. Za 45 miliona evra, otprilike, beše tako. Tako je, gde je dobio još 9000 uz 19000 koje već ima u vlasništvu, to će biti, boga mi, 28000 hektara koje ima gospodin Kostić u vlasništvu. To je 3 kvadratna kilometra. I suština cele priče je da se ja pribojavam, obzirom na to da je on jedan od najpopularnijih tajkuna ove vlasti, da ništa od tih 45 miliona koje su nominalno izlicitirani neće ući u kasu ove zemlje, kao što se i desilo sa kupovinom Geneksovih hotela na Koponi. Da. U koje je Geneks uložio preko 600 miliona dolara. On je to dobio za 24 miliona evra. Pritom je tražio od opštine Raška pre preuzimanja hotela da mu se dodeli još značajan komad zemlje u okolini. Vi znate pošto je Arena Koponiku, u obzirom na to je to u nacionalnom parku i tako dalje. I siguran sam da do dana današnjeg nije isplatio dugovanje po tom osnovu. Prema tome ne mogu da razumem, ili bar nisam upoznat, sa metodologijom prolaska Kostića kroz sadašnju vlast. Inače, vi ste često govorili o gospodinu Raduloviću kao čoveku od ideje i tako dalje. Ja sam imao, bivšem ministru naravno, ja sam imao sa njim sukoba vezano za neke poslovne aktivnosti i tako dalje, sopstvene kompanije i smatram da taj čovek uopšte nema kapaciteta da radi bilo kakvu. Ne, nikad ga nisam smatrao, možda me niste razumeli. Rekao sam samo, bio mi je gost na Fokusu
i ostavio na mene utisak pristojnog čoveka, čoveka koji gleda u oči sagovornika, nije neka vucibatina, a nagledao sam se svega i svačega radeći sa političarima, i u tom smislu sam pohvalio Sašu Radulovića da je pristojan čovek, mada je bio stečajni upravnik, a vi znate kakav je to posao, bio i savjetnik američke ambasade i slutim da ga je to preporučilo za ministra u vladi i tako dalje. Tako je, on u svom programu gura liberalnu ekonomiju koja je došla glave našoj privredi. Da, trenutno. Samo što kao sa ljudskim likom, to su ti fazoni. Kao... Tako je, da. Čovek koji je popravljač sistema. Samo to. To se slažem sa vama potpuno i veliko je pitanje, dakle on sve nije glup ni malo, to ne treba imati iluziju nikakvu, dosta dobro je obrazovan, ja mislim da je on elektrotehničar po prirodi. Ne, on je inženjer, neki... koliko ja imam informaciju. Pa to je elektrotehničar, inženjer elektrotehnike. Tako je. Međutim, nije banalan igrač, a ima li kapaciteta, pa sad znate kako, kad pogledate od 5. oktobra na ovamo, niko nije imao kapaciteta. Bilo moralnog, bilo karakternog, bilo... stručnog. Uvek je nešto falilo. Da vi čujete njega, odnosno da čujete njegove formulacije, kada pokušava da izbjegne zakonsku obavezu, to je na nivou deteta od 4 godine. Ja ih čak imam u pismenoj formi. Znači, ministarstvo je u krajnjoj instanci bilo nadležno za privatizaciju moje kompanije i kada je trebalo mojim ljudima da se nadoknadi 200 evra po godini staža, a to datira još od 2007. godine do dana današnjeg, ljudi nisu dobili taj novac. Kakvu formulaciju smo mi dobijali od njega, zašto neće da nam isplati novac koji stoji na računu, to zaista je na nivou deteta od 4 godine. Ja to imam u pismenoj formi. To verujem potpuno. Ja uopšte u tom pogledu nemam iluzije, znate. Sve što je došlo na krilima 5. oktobra do današnjeg dana, sve to je ista matrica. Prema tome, ja, meni ne objasni niko da su bilo koji dobitnik 5. oktobra da je danas dobar čovjek. Ja u te priče ne verujem. Dakle, potpuno sam, možda grešim, možda postoji neko od tih 5. oktobaraca koji voli decu, hrani pse i tako dalje, ali ja ne verujem u to. Ali vi ste verovatno čuli za javno preduzeće Skijalištu Srbije. Javno preduzeće koje nije zaživelo, ako mislite na ovo Dinkićevo. Ne, ne, ono je zaživelo. Ono u osnovi ima praktično sve ono što je imao Genex na Koponiku, s tim što su oni prisvojili još par žičara i tako dalje, nek su u interfazi izgradili i tako dalje. Znači, Dinkić je društveno preduzeće u fazi kada se sve privatizuje, pretvorio u javno preduzeće gde su njegovi kadrovi praktično bili dugo godina, tako što je izmislio zakonsku formu da se dug prema Pariskom klubu, koji mi uopšte nemamo, koji je izmišljen od 27 miliona evra, znači nepostojeći dug, je rekao da će država taj dug da refundira Pariskom klubu, a u zamenu će oni dobiti skijališta besplatno. Čak smo po osnovu nepostojećeg duga kao kompanija ostali dužni državi 9 miliona evra. Eto, to vam je taj veliki mag naše liberalne ekonomije, čovjek koji je potopio 4 banke, koji dan danas posluje, čujem da su od njih većina profitabilna. Da, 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 da. Uopšte me, to me ne iznenađuje. Dakle, ja vam kažem šta ja mislim o tim ljudima i o svemu tome. Meni je cela ta priča, sve što se o njima radi, petooktobarci i cela ekipa koja je iz njih iznikla, meni je sve to jedno isto. Inače, hteo sam da vam kažem jednu stvar. Vi imate u fizici suštinu bavljenja naukom u tome da ona teorijski dođe do jednog nivoa, pa se praktično onda dokazuju, ajde uslovno rečeno, nekakve teorijske pretpostavke. Da bismo mi u političkom smislu mogli da napredujemo, mi ni teorijski nismo odmakli. Mi smo se zamrzli na liberalnom kapitalizmu. U teorijskoj sferi nemate nekoga ko nudi nešto drugo. Čak ni teorijski. Pa bismo mi možda verovatno proverili da li to može da funkcioniše ili ne. Vi znate, često govorim o strašnoj oskudici ideja kod Srba. Pa u to spada i nedostatak teorijskog promišljanja neke alternative. Pa ja nisam baš toliko siguran da kod Srba nema ideja. Jednostavno, u
čitavoj situaciji, neki dan sam analizirao strukturu vlasništva štampe u Srbiji. Znači, većinu dnevnih listova, tabloide i tako dalje, drži Ringer. U stranci, da. Tako je. Prema tome, vi ne možete ništa reći što se kosi sa njihovom doktrinom koju oni žele ovde da primene. Krunsko licemer je ovo. Drže medije, kontrolišu javno mnjenje, a onda udaraju packe Vučiću što ne oslobodi medije. A oni su ti koji prave ovu medijsku sliku. Neverovatno, ali Zapad je do te mere licemeran da to Sloveni nikad neće moći da razumeju. Inače, vaša malopređašnja opaska na Sašu Mirkovića, oblik života koji se odaziva na to ime je apsolutni fizički intelektualni marginalac, verujte mi. Možda neko stoji iza njega, ja ne vidim da je on toliko značajan da bi bilo ko od stranaca ili sa strane stao iza jednog takvog čoveka koji objektivno nema nikakvu političku ni bilo kakvu budućnost. Nema veze. Toliko je takvih beznačajnih likova u Srbiji koji stoje pod zaštitom stranaca. Pogledajte samo šta je Tanja Miščević, ozbiljan intelektualac. Da, ali Tanja Miščević je bila nameštena od strane stranaca prilikom formiranja vlade. Kao da, i nekoliko ministara tamo, jer je i sam predsjednik rekao da postoji samo tri ministra koje kako, on postoji. Možda Mirković nema ne znam šta, ali za strance je sigurno nepresušan izvor mogućnosti da se sutra ucenjuje Vučić. To je tačno. Jer on zna ponešto i mogu bi da bude lep izvor ucena sutra. Ne, to je apsolutno tačno i oni ne propuštaju priliku da nađu bilo kakav lik koji bi ovde danas sutra mogao da posluži za ucenu Vučića ili bilo koga koji bi danas sutra zajahao na leđa ovog naroda. Upravo tako. Milane, hvala vam najlepše. Hvala vam, Maco. Svako dobro. Prijatno. Kaže, Dragan, gledam sad kartu sveta i poredim Severnu Koreju i Srbiju. Obe zemlje su podjednake veličine, ali oni imaju te nuklearne bombe i sa njima nema zezanja. Mislim da je nama rešenje da postanemo ozbiljna nezavisna država, da napravimo neku atomsku bombu, da li ima neku ideju kako nabavimo jednu nuklearku. Zato je osnovan institut u Vinči sa tom osnovnom idejom. Da se napravi srpska nuklearna bomba, ali, odnosno jugoslovenska, ali je Tito odustao, izgleda dobio neke pare da odustane od toga. Dobro, tekst hvala ti, Nikola kaže, Milane, pozdrav vama i slušalcima radija, razmišlja da vam pošaljem jednu pesmu koju sam napisao, pošto ste se danas dotakli skoro svih bitnih tema, ja sam to definisao ovako, politička pesma, čekajim koliko, je li to poema ili pesma? Aj, mogu probam pročitam. Televizor ne gledam od prošlog Svetog Nikole, jer stvarno ne podnosim nepismene likove. Pa dosadu pretapam u političke stihove, žao mi je gospodo, ne verujem nikome. Kad vesti odgledam, ja dobijam tikove, ne mogu da slušam sve laži njihove. Sve već dobro poznajem štoseve i trikove, žao mi je gospodo, ne verujem nikome. Dok popovi voze svoje blindirane džipove, kupljene od novaca, direktno sa ikone, vazdan blagosiljaju onog kom se priklone. Žao mi je, gospodo, ne verujem nikome. Otac što opravdava grehe svojih sinova, sva Srbija likuje Novakova prinova, pa tuci se prozvaše udruženjem džinova pod pokroviteljstvom pravoslavnog sinoda. Diplomene prodaju gratis ide funkcija, možda beše bolje kad bejasmo po Turcima. Ko ovce što hitaju krvožednim vucima, jedni druge koljemo kraj glasačkih kutija. Penzija nas dedina godinama odgaja, razono da porodična sad je skup bogalja, učesnici raznoraznih reality programa, publika je glasala, izabra smo grobara. Ni muzej, ni pozorište više nas ne zanima. Kulturu definišu Soraja i Stanija, med sobom se takmiče koja je ogavnija, bioskope prodado smo vozačima taksija. Svi tatini sinovi, biznismeni postaše, uspešno završiše treći razred osnovne, a sad zahtevaju preko leba pogače, ratni vojni invalidi na ulici prosjače. Dok čekamo redove satima i satima, doktori se bave plagijatima i sramno ističu titule na vratima svojih sveže skrojenih političkih partija. Pa i decu otimaju samohranim majkama dok nastruju svakodnevno izmišljenim bajkama. Konfiskuju imovinu zbog duga u bankama, spas tražimo i hrlimo političkim strankama. Helikopter srušio je pilot, alkoholičar, tako nam je rekao ministar Keramičar. U kabini pronašli su praznu pivsku dvolitru. Cela zemlja u žalosti dok pop čita molitvu. Ceo narod prozvali su genocidnom nacijom, iz godine u godinu prete nam inflacijom. Izmišljenom svi se hvale decentralizacijom, a nažalost opstali su idiotizacijom. Kaže Zamboni,
Zaposli se u Ski Srbije, radi godinu dana i miran si 10 godina, nema veće pljačke. Dobro ti je to. E, poslednja vest koja je stigla danas, neću više da zamaram, pošto se rastemo. Za sledeće godine Srbija će biti među prvi, kaže Vučić, među prvi 40 zemalja na svetu. To je izuzetno dobra vest i u to ime idem popijem nešto sa nekim odmah da popijem, pojedemo nešto. To je izvanredna vest. Ući ćemo među top 40, ono, znaš, prvi 40 na svetu. Ono, Amerika, Italija, mi, Francuska, Engleska, naš i tako, ta ekipa. To je tako lepa vest. A nije nemoguće da Elvis živ. I da živi negde visoko u Andima. Sve je to moguće. Danas je miting Srpske napredne stranke u Novom Sadu. Evo, jedan slušalac piše, kaže, današnji miting u naprednjaka u Novom Sadu prisustvovaće desetine hiljada Vojvođana iz Vranja, Kragujevca, Sudulice, Šapca, Priboja i tako dalje. Nema toga što jedna crvena ne može udružena sa sendvičem da napravi. Ja vam želim prijatan vikend, sa vama sam ponovo u ponedeljak od 11 časova pre podne, opraštam se sa vama, ostavim nas Vekiju i muzici, odnosno vestima, pa muzici Veki i Peglaj. Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj i krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravari bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja to pišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš 3 obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domov? To je to, poštovani slušalci.